gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitam za druga. Kao što sam sinoć najavila, znate već svi ko je večera sa nama gost, to je Stanija. Nemam potrebu da nešto sada specijalno tu pričam, zato što će ona apsolutno večeras sve da ispriča. Aktuelna tema, Asmin, Aneli, Stanija, tu se sada uključio i Janjuš, a pojavio se i neki izvjesni Alen. Pa ću ja sa Stanijom onako sve lijepo to da prečešljam, da vidimo mi kako se odjednom sada Alen pojavio u životu žene koja je bila zauzeta i tvrdila da je Asmin nju prevario i da je Stanija u tom trenutku bila ljubavnica. No, kako vrijeme odmiče, čini mi se da se ovdje radilo o nekim uzajamnim prevarama ili jednostavno Asmin čak na kraju nije znao da u Anelinom životu postoji Alen. No, međutim, mi ćemo večeras malo više o tome. Ovo je čisto onako bio uvod da znate o čemu se radi. Ni meni ništa nije jasno, kao ni vama. Stanija će to bolje da objasni. Pored Stanije bit će i Marko Jović, naš novinar, koji će onako medijski to sve da isprati i ispita. Znate već kako dolikuje portali, novine, svašta nešto. Sve one pikantne stvari koje interesuju vas. Tako da taj tandem večeras ruši Balkan. E sada kada sam ja njih dvoje najavila, oni će se ovdje priključiti posle reklama, to znate. Idemo mi na prijatelje naše kuće, tu je naravno Globaltel koji je zadužen da nas uvijek savršeno dobijete i savršeno čujete. Kada pozovete svima poznat broj telefona 0677 300 300, večeras pozovite, želim da čujem i vaše mišljenje. Sinoć, eto nažalost niste imali priliku da se uključite jer smo imali neke male tehničke smetnje, ali večeras ja vjerujem da će linije da gore. Naravno, tu je i Apolon, bog kućne zabave, najbolje serije domaće strane, isto tako i filmovi, a pored toga i program za vaše najmlađe i to sve za samo 399 dinara. Naravno, Red Portal koji ne možete da zaboravite nikako, zadužen je da ispratite vijesti apsolutno iz cijelog svijeta i naravno da uvijek budete u korak sa elitom. Onako da vi lijepo ispratite šta rade naši takmičari i koja je glavna tema u eliti. A boga mi, koliko se meni čini, večeras je glavna tema ovdje u studiju. I naravno tu je naš Red Radio 93,7 MHz koji je zadužen za najzabavniju muziku, najkvalitetniju, najbolju, bez sentimentalnosti, bez onih žalopojki. Pustite muziku, čitate vijesti i uživate u životu. E, kada sam ja ovo sada sve onako lijepo najavila i upakovala, idemo mi da pogledamo prvi, da kažemo, smiješni klip za večeras. Kako to Teodora Delić želi da bude u bebicinom životu onako broj jedan? Šta treba bebica da radi da bi ona se osjećala onako savršeno, lijepo, ženstveno? Pa idemo na prvi klip i vraćamo se brzo u studio. Ja hoću pažnju 24/7. Ja i niko više. Ne mora, može neko više. Ja, pa onda možda neko malo. Pa ja. Razumeš? Znači ja, pa ja i samo ja i niko više i onda 10 mjesta praznih pa opet ja, kaže Teodora Delić, ali kaže to pa svaka žena. Svaka žena želi da u životu nekog muškarca bude prva i samo broj jedan. Da li je to moguće? Nemam pojma stvarno kako ovaj svijet ide. Teško je biti prvi negdje. Idemo mi na drugi smiješni klip za večeras. Akter je Miljana Kulić. Hej, to sam samo ja. Želim da ti kažem da sam ona ista. Zar je tako lako da me ostaviš, zaboraviš? Samo polako. V
Vratili smo se u studio, poštovani gledaoci, zamislite. Stanija je bila tu, odjednom je nestala, ali Marko je sa mnom. Marko, dobro večer, dobro mi došao. Dobro kurir, večer. Naravno, sa nama, kao bolje te našao, pozdrav svim tvojim gledaocima koji nas večeras gledaju i neka Marko, se spreme. Šta se desilo, neka čoveče? Neka se spreme. Neka se spreme. Stanija je bila s tobom i nestala. Stanija je bila sa mnom i nestala, ja nešto mišljam gore da uzmem, evo da se vratio, evo, a evo je naša Stanija. Ćao, Stanija, dobrodošla, izvoli. Neki urbani style, nešto, pogledajte ovo, trenerka. Pa to sam ja očekivala od tebe, s obzirom da si se tek vratila iz Njujorka, ono, ništa me nisi ispoštovala. Kako da dođem, bože, trebala sam ja da dođem u nekoj trenerci, ljudi. Ajde, nema veze. Stanija, kako si? Pa dobro sam, super sam. Čekajte, skinem ove kačke, ne znam kako izgleda. Ali super sam. Odlično izgledaš, evo vidim te ja na TV. Ja sam ovako došla malo casual, kao da ćemo onako da se ispričamo uz kafu, a ne u emisiji, ali dobro sam se. Pa tako ćemo se ispričati i tako će nam u tom duhu ići emisija. Iskreno imam svašta da te pitam, jer nisam uspjela da te vidim nikako uživo. Sve je nešto bilo preko medija, sam čitala, saznavala, onda neko piše istinu, neko piše neke laži, pa su bili demanti, svašta nešto. Čak večeras ćemo imati jedan naslov gdje si ti prokomentarisala nešto, onda se oglasila sestra od Aneli Sita, pa je ona tebi uzvratila i to želim isto da prokomentarišeš, jer vjerovatno nisi imala priliku da daš opet odgovor na to što je ona izjavila imam ja za tebe. Imam priliku da dam odgovor, kad imam vremena da dam odgovor i tekako imamo odgovor, večeras da. Kompletno vrijeme, što se kaže, ovog svijeta. Stanija, bila si u Eliti. Otišla si da podijeliš paketiće i tamo je nastao opšti haos. Ti si najnormalnije čestitala novu godinu kada te Milan pitao da li ćeš čestitati Milan ili Darko? Darko. Ja se izvinjavam. Ti si rekla da, zašto da ne? A ona te onako gledala bledo i tu je već došlo do nekog onako... Ma da, ali kad pogledaš širu sliku, bukvalno posle onog medijskog linča, kad sam stavljena na stup srama, ni zbog čega, ja sam se povukla iz svega i otišla na par mjeseci u Ameriku, bukvalno da se sklonim od čitave situacije i nisam nikad pokušala ni da se perem, ništa, neka bude sve kako oni kažu. I onda sam dobila poziv da delim paketiće za novu godinu, nisam ni to želela. Mislila sam kome da delim paketiće, toliko su me unutra na svakakav način komentarisali, kome ja da delim paketiće, međutim ispoštovala sam ovu kuću koja je moja druga kuća, jel tako, Pink. I otišla sam zaista samo da podijelim te paketiće u miru. Međutim, znaš, ono, ulazim tamo, devojka, žena, već je u vezi uveliko sa Janjušem i u momentu čujem opet govori da je udata, da ima muža, da je njen muž, da mi poklonila muža. Druže, koga si, kome si ti, ni ona meni nikog ništa poklonila, čovek je nju ostavio, ona je ostavljena žena, neće će čovek da joj se vrati i evo, i koliko sam ga terala od sebe, rekao je, ako ne budeš žela da budeš ja, neću njoj nikada se vratim, imaću drugu ženu, devojku u životu, ali tamo se više ne vraćam. Silama, izvini što te prekidam. Sam ja njima nešto kriva, znaš, stalno s mene nešto, ajde što je prestao medijski linč od medija i cijela ta priča je pala u vodu, sad imamo totalno i preokret situacije, istina neka sama isplivava na površinu. Nevezano za mene, same su se ukopale, znaš, i dalje se kače za mene. Šta ima više ovo sve sa mnom? Znaš, to su njihove stvari. Ja i dalje trpim medijski... Asmin je svim silama tebe branio na društvenim mrežama. To smo bili apsolutno svi svjedoci. Čak je on zaratio sa mnogim, da kažem, i bivšim, starim reality učesnicima, a i ovi novi negdje učesnici Elite su ga onako negativno komentarisali, iako ga nisu ni upoznali. Iz moje negdje perspektive i mog objektivnog mišljenja, ja smatram da je on samo muškarac koji je želio u tom trenutku da zaštiti ženu koju voli i ženu koju je izabrao od svih tih napada koji su se dešavali kako iz kuće, tako i van kuće, ovako kroz portale, kroz razne komentare od ljudi koji su na društvenim mrežama. I onda ste odjednom oboje nestali. Je li to bilo to povlačenje kada si ti otišla u Ameriku ili ste se vi tada zaista razdvojili pa ste negdje opet pokušali da vidite da li ta vaša veza može da uspije ili šta se tu desilo tačno? Pa kad je sve ovo krenulo, kad se ta žena pojavila na televiziji sa pričom ucveljena, ostavljena, muž je otišao sa Stanijom da sam ja nekom ukrala muža, rasturila brak,
Ja sam tad njega blokirala i ja sam se sklonila od svega. Jer ja nisam mogla da znam kome da verujem. Ja sam čak gledala, ja sam verovala toj ženi unutra. Znaš ono, mislim, ako može bilo ko da se stavi u moju situaciju i da doživite to. Jer ti ne znaš kome da veruješ. Šta ako je sve ono što ona priča tačno, a taj čovek te lagao. Mislim, znaš ono, nisam znala šta je istina. I zato ono mesec i po dana i on bio na bloku i nismo se videli da ja vidim kako će situacija da se odvija. Pa se desilo to da sam ja čak ušla na klupu da se suočim s tom ženom. Bila sam u fazonu, ako sam šta pogrešila, da ja nekom vratim. Mislim, koja sam ja budala bila, ja kasnije sad kad vidim koji je to profil žene, ljudi, to nije dostojno, ono je sramota me što sam ikad išla na noge tamo nekom, da bilo šta prič, da se spuštam na taj nivo, ali ja tad, ono, radila sam ljudski kako sam osjećala i eto, istrpela sam čak dok smo sedela na toj klupi da me neko gleda u oči i laže. I pokušava da manipuliše, a ja sam ćutala, jer ja sam i tad mnogo znala. Postavljala sam neka pitanja što mi je on pričao. Znači, niko nije tu rekao, aha, pa pogledaj pitanja koje ona postavlja, znači, Asmin je njoj to sve pričao ili lagao ili kako god. Znači, oni su svi mene tu opet nešto, nebitno je to, uglavnom... Svi su rekli što je nisi gurnula u jezero, što je nisi rekla sve i svašta, ona je otela tvoj muža. Radi se o tome što ja ništa nisam znala, ali to je sad više toliko smešno da je bilo kome šta dokazujem sad kad se sve dokazalo. Samo, znaš, ona je u tom trenutku nastavila da manipuliše u cveljena, čerkica briše suze. I onda, znaš, ja sam tad mislila, ok, da spasim nešto, da vraku sam nešto kriva, znaš, da ispravi. Međutim, znaš, nije ona pokazala ni malo emocije prema tom čoveku i muškarcu. I ono me još podrugljivo, kao, evo ti ga, nek ti se, znaš, ono, da bi posle tri dana ona već uplovila u vezu sa Janjušem, sa novim muškarcem, a vamo kao ušla kao u cveljena, pati za bivšim mužem, rasturena porodica, onda ima i javni seks na nacionalnoj frekvenciji, ta ćerkica, njihova porodica, sve to gledaju. Znaš, i onda se pitaš, ko je ovde lud? Čekaj. A on je nastavio da dokazuje meni neke stvari, da je sve laž. On je 20. jula došao u Miami. Tek od 20. jula se računa sve između mene i njega. Oni su izbacivali prepiske sve pre nego što je on uopšte došao u Miami. Nema šta nisu pokušavali. Ono je stvarno bilo... ali mi je dokazao da je sve to namešta, da je laž. Znači, 20. jula sve se gleda. I ti sad kad pogledaš sa ove perspektive, kad je prošlo neko vreme, ja se stvarno pitam kako je ta žena uspela da, ako je on došao 20. jula, prva slika nastala negde u avgustu, na primer 10. avgust, zadruga počinje u početak septembra. Kad je ona uspela za tri nedelje da zove produkciju da moli za ulazak, da proda čitavu ovu priču sa telefonom, screenshotovima, ubedi u tu svoju priču što su one, ta mahaluše banda smislile, za to vreme da snimaju profil, klip gde ona plaća čerkica je briše suze ucveljena iz neke tamne sobe dolazi da bi se saznalo sad da ima tog švalera Alena kod koga je sakrila auto koju Jasmin otplaćuje, kod njega sakrila i dolazi joj majka 31. i umjesto da pita za dete, da pita kako su oni porodica, da pita za Janjuša s kojim je u ljubavi, jel tako, mi ne zna ona šta mu se desilo i to, ona pita, ozarila se sva, kao je stvarno bijesan, jel me čeka, jel, kao recimo kad je mama rekao da je poslao stvari. Da, znaš, i ono, to su fanovi dešifrovali, oni sa tih streamova, ono, bukvalno ima dole, jer ja, na primjer, kad sam pogledala, ja ništa tu nisam razumela, i ti onda shvataš koja je to bila organizacija, kakve su to bande, razumeš, da tako osmisle priču, da prevare i produkciju, i narod, i medije, i mene stave na stup srama da budem linčovana, još su uživale da ja trpim taj linč, znali su da nisam znala uopšte da ta žena postoji dok nije došla na televiziju, zato što je on došao meni kao slobodan dečko i muškarac, i moram ovo da ti kažem, on je stvarno bio slobodan dečko i muškarac. Znači, nema da je on bio sa njom, pa varao sa mnom. Ne. 20. jula je došao u Miami, uopšte da mi krenemo, niko nije garantovao da ćemo mi bilo šta da imamo ili ne. Kako ste se vi upoznali, Stani? Mi smo, još pre godinu dana on je tu bio sa nekom devojkom, nebitno više, sa drugom devojkom, uglavnom nije bila ova. Jedna crna, zgodna devojka. U Americi? Ne, u Beogradu. U Beogradu. Da. Međutim, mi smo intenzivno počeli da se pišemo
pa početak jula, baš ono intenzivno. Ja sam tad imala u plan, znaš ono, ja u Americi, slobodna, nit brige, nit pamet, imala sam neke udvarače Amerikance i onda je on tu počeo intenzivno i bilo mi nešto draže da se ja pišem sa njim na našem jeziku nego ne znam, eto nego engleski. Da, i to je tako brzo krenulo da je on meni nešto rekao kao kad ćeš da dođeš u Beograd da popijemo piće, jer ako ja nikad neću s tom popiti u Beogradu piće, on kaže pa dobro, ja ću da dođem u Miami. Ja kažem pa ajde dođi u Miami, misleći nijedan moj, ne, jer nijedan moj bivši nije uspio da dobije vizu. Od Šarenog do Marka Markovića, znači niko nije dobio vizu. I on dečko sutradan pokazuje dobio vizu, ima austrijski pasoš, što tamo valjda lako se dobije. I on kaže dolazi. I pitao me gde živim, on je preko puta mene iznajmio stan. I mi dole je bio Starbucks i tako smo se mi upoznali, počeli da pijemo kafu i naša priča. Da, i druga stvar. Baš lepa priča. Tako počinje ta priča. Blago vama, što smo došli ovdje da slušam ljubavne priče. Ali slušaj, sa pričom o početak bio je jako kratak i sladak, ali onda kreće ovaj pakao. I znaš, on stalno uključivao na video poziv njegovog oca, majku, pričamo sa njima. Znači, ni u jednom trenutku meni nije moglo da padne na pamet da sam ja sa možda oženjenim muškarcem koji ima neku želju da će meni da se desi ovo sve što mi je sledovalo. On se plašio da meni, on je rekao da on ima ćerkicu od 2 godine sa ženom, eto desilo se odmah da je ostala trudna, da on to finansira, ali ono kao imaju drugarski, on samo šalje novac. Meni je to ta priča bila, ok, koliko ima takvih ljudi. Ti se nisi ni raspitivala ni ko je ona, ni šta je. Nisam se raspitivala jednostavno, a druga stvar, on je toliko i krio jer se plašio, zato što je valjda ona ranije njemu prozivala na tim mrežama svaku njegovu s kojom je bio, ona na društvene mreže, ne znam šta je pisala i to, i onda se on valjda plaši, nemam pojma, uglavnom od mene se sve krilo, dok eto mi nismo bili u Crnoj Gori na večeri, telefon ovako. I čekaj, ne možemo da preskačemo, Stanija, polako. Znam ja, vidi, ti si jedna od najjačih reality igrača i ja znam da ti neke stvari možeš ovako i da upakuješ i sve. Ajde da mi idemo redosledom da bismo došli do zaključka. Ček, moraš ovo da znaš. Reality je jedna stvar. Ovo je sad moj život. Prvi put ja sam prolazila razne situacije i skandale ili to, ali to su uglavnom bile nameštene priče, pa tužiš, pa ne. Ovo je stvarno povezano sa stvarnom pričom da sam ja bila sa nekim i da mi se ovo desilo. I ovo je mnogo bolnije za mene nego kad izađu i neistine i to te vređa, ali je drugačije nego ovo kad si stvarno emotivno uvređen. Vi ste proveli vrijeme, zato što ne želim da ti postavljam pitanja koja su te do sad apsolutno svi ispitali i da se ponavljaš sada 1000 puta. Želim da saznam neke nove stvari i da možda ljudima bude negdje jasnije kako je sve na kraju došlo do ovih situacija. Naravno, tu ćemo spomenuti i ovog sada Alena koji se pojavio, ali idemo hronološki i polako. Vi ste se znači našli u Majamiju, tamo vam je super bilo, nije te zanimalo ništa jer vam je bilo prelijepo u tom žaru ljubavi, koga interesuje, koga ti imaš prije mene i šta ti ja znam. Tako je. E, nakon toga, kako dolazi do toga da ćete vi otići u Crnu Goru na more? Ja sam morala da dođem u Srbiju zato što sam planirala put i u Kinu, imala sam neke obaveze. I mi smo došli ovde i rekli smo ajde da odemo, imala sam želju da odem pod Ostrog. Da. I onda smo se uputili tamo da bi se spustili dole 2-3 dana nešto do mora i tad se to desilo. I tad se onda čulo za vas i krenuo. Pa ja ne, ono je ljudi bilo pakao i vi ne znate, mislim neću da se ponavljam, ali to kad je izašlo, mi smo bili u sred večere, ona romantična na plaži, konobari oko nas donose sveći. Znači ja sam bežala, ja sam samo ustala od stola, ja sam počela bežim, on je trčao za mnom. I onda sam došla tamo ispred onog hotela, blizu onih šankova i to, ja sam sedela na onoj klupici i plakala. Ja sam rekla, ko si ti, beži od mene, šta se de... Znaš, ono... I onda je on mene molio, aj molim te, samo idi u sobu, prespavaj i ujutro da te odvezem kući i onda me ostavi. Znaš, samo molim te, ajde samo pristani. Ja sam ostavila njemu i telefon, a on u telefon imam onu i kreditnu karticu. Ja sam samo bežala. Jer ja sam samo žela pobegnem iz te situacije, ja nisam znala šta je mene snašlo u životu. Šta te najviše tada potreslo? Kada je izašla vijest da je on oženjen? Ta prva udarna noć, a onda kad mi je objasnio da je to sve namješteljka i sve, ja sam pre toga događaja da je počela zadruga, imala već ugovoreno sa Ognjenom Amidžijem da gostujem u Amidži show, bukvalno par dana. Da, i to je znači već i bilo je, znam da sam kući, otišla sam kod frizera i čitam prepiske.
gde oni govore da je to bile prepiske, znači posle 20. jula kad smo mi već bili zajedno. I tu sam ja ono flipnula, ne znam, on je tu došao po mene, sam udarila šamar, mislim, to su već svi ispričala sam taj deo priče. I došla sam kući i znam da mi je onako mama došla kao šta ćeš sad, jel ideš u emisiju, kao otkaži emisiju. Ja sam tad rekla, idem da kažem ovo sad kako je meni. Mislim, imala sam ili da odbijem ili da izađem i da kažem svoju stranu priče, pa šta god bude bilo. Znala sam se što ću avion, idem odavde, pa šta god bude bilo. I tako sam je otišla u taj Amidži, tu kad sam izašla, tad ga više nisam videla, pa sigurno jedno mjesec i po dva mjeseca. Čekaj, jesi ti bila u tom trenutku trudna sa njim? Pre nego što smo prvi put sjeli i porazgovarali. Pa to mi je baš nemila tema za pričanje. To je i tema na kojoj sam bila slaba kad si ti u pitanju u zadruzi. Ali to što se desilo, mislim, moji ne žele da ja to uopšte tu temu potežem i pričam, ali to što se desilo i da sam ja imala spontani, i zato je bila moja želja da odem pod ostrog, je možda ok što se i desilo to, jer samo mi je još to falilo na čitavu ovu muku da treba da... A s druge strane, zbog neke moje priče koju vučem iz prethodne veze, bila je lepa stvar što mi se to desilo, jer sad sa doktorima i svojim timom sam sigurna da je sa mnom se u najboljem redu, ako me razumeš. Razumem. Da ne pričam skroz. Ali to je jedna od tema i bit će prilike da otvoreno pričam o tome jednog dana. Da, naravno. Što se tiče trudnoće, ja moram da kažem da je to svakoj ženi koja nije se do nekih godina ostvarila kao majka jako bolna tema i ja je iz svog slučaja razumijem, tako da nećemo to produbljivati, ali eto, zbog spomenute situacije, baš kada se desila ta emisija kod Ognjena, Stanija je u tom trenutku imala trudnoću i desilo se što se desilo, Bože moj, život ide dalje, bitno je da je s tobom sve u redu i da tu nema nikakvih problema i da nema ko da ti, što se kaže, pod navodnim znacima puca na to i da te na taj način kao pokušava nešto da uvredi. Kada bude Bog odredio, opet će se desiti i to je najbolje. A udaraju? Udaraju znam na tu? Znam da udaraju, znam koliko su ljudi primitivni, koliko su, da kažem, slobodno ovako bolesni, jer to bolesni ljudi samo mogu da udaraju na tako osjetljive stvari i ne mogu da vjerujem da postoje ljudi koji imaju svoju djecu, a i ostvareni su kao roditelji, a na primjer na drugog udaraju ko se još uvijek nije ostvario. To mi nikad neće tako biti jasno. Jer ne znaju iz kog razloga se možda neko do sad nije ostvario i tu nikad ne treba udarati, jer ono, mislite li na Boga? To je tema o kojoj će jednog dana pričati. Da. Ne večeras, idemo dalje. Idemo dalje, naravno. Ajde da mi idemo na prvi naslov, pošto sa Stanijom stvarno ćemo imati večeras svašta da pričamo i ne želim da mi onako zbrza, želim da to, kao što sam rekla, ide sve hronološki i da ona negdje onako po prvi put se ovdje otvori i ispriča sve kako jeste redosledom. Tako da idemo na prvi naslov, malo ćemo preskočiti sada temu vezanu za nju. Kažu, turbulentna noć je iza nas. Miljana i Teodora sklopile pakt protiv bebice. Samir očajnički pokušao da odledi Milenino srce, a Maja i Janjuš se prisjetili svoje ljubavi pa zaplakali. Jao, šta ti kažeš, Stanija, sada kao... Eto, kažu drugarica Maje Marinković da ste u dobrim odnosima, mada ja opet s druge strane znam da se ti teško spajaš baš da budeš drugarica sa bilo kim koji ima veze sa realitijem, ali evo, ajde da čujem iz prve ruke, što bi se reklo. Jeste li vi drugarice? Pa dobro, ja sam se zaista družila sa Majom i Marijanom intenzivno u Zadruzi 2 i ja sam ih tad i zavoljela i zaista im bila prijatelj. U spoljnom svijetu ne družim se uglavnom nisakim iz realitija. Em su one mlađe od mene po 10 i više godina, znači one žive svoj život, izlaze klubovi, željne se još svega. Ja sam to sve već prošla i živim neki drugačiji život, tako da nismo u tom smislu drugarice da ja provodim vreme, ispijam kafe, izlazim sa njima. Ali da sam im podrška za sve što rade ili u ovom slučaju Majin ulazak, to jesam. To jesam i, na primjer, bila sam uvek tu za nju kroz razno razne situacije i nemile koje je prolazila. I nekako ovaj njen ulazak, dala sam joj veter u leđa, podršku,
Međutim, ovo sad trenutno što radi nije mi jasno, nije mi još skroz jasna njena igra. Mislim da je pritajena, da radi neke stvari pa da će ona tek da puca. Ne znam, jer trenutno udara, na primjer, na malu Anitu ili onu malu Mionu. Mislim, nije to kalibar gdje ona treba da puca. Ona treba da bude klasa i da sa mnogo jačim igračima i jaču priču tera. Znaš, 100% sam bila sigurna da će da tera ovo sama. Tako da mi nije jasno zašto je završila kod Jaška u krevetu sinoć. Sinoć, plakali, zagrlili se, poljubili se u obliku. To ako je prijateljski u ime starih dana da bude podrška, to mi je okej. Čekaj, jel može da postoji stanija prijateljstvo posle ljubavi? Može. Tolike je ljubavi? Može, zaista, može. Ja sam živi primer toga da kad ljubav prođe... A jel prošla ljubav? Ona opet Jaško kaže moja Maja, Maja jedina pokazala emocije posle svega, Maja me jedina nije izdala, iako sam joj svašta izgovorio, tu opet može sada da miriše na neku ljubav. Pa ne znam, zato što sigurna sam da kod nje su se emocije ugasile prema njemu. Nisam sigurna sa njegove strane, ali također sam videla da se on zaljubio i da mu je stalo do Aneli. Znaš, tako da možda on malo i sa ovim teranj, zbog Alena inat i sve ono što ga je povredilo pred povratak, jer njemu se zaista te... Ljudi upet. Da, jer gledaj ovo, samo psihološki, njemu se desila ova tragedija, ne do Bog nikome. I verovatno je čovjek mislio, vrastiću se, bit će mi lakše da prebolim uz nekog gde sam možda osjetio neku toplinu, zaljubio se, jel tako? I onda kad je video ovo za Alena, pa pristup drugih muškaraca, pa da ga odjavi, znaš, njega je to povredilo. On je povređen i on je slab u ovoj situaciji, tako da ne znam, vidjet ćemo i ja pratim situaciju isto kao i vi. A čekaj, kada se Janjuš vratio i rekao da je ispratio sve vezano za tu temu, za tog Alena, negdje Aneli je pokušavala da kaže da ona nema ništa sa njim, da su oni prijatelji, dok Milan Milošević nije krenuo onako na svoj način da ispituje i da bismo na kraju došli do toga da je ona rekla da je on bio najpoželjniji muškarac, da je ona uvijek zamišljala da će njen muž tako ili dečko da izgleda, da je on jako pažljiv. Kako si ti to sada kao djevojka koja kažeš da nemaš ništa sa njim uspjela da primijetiš i zašto si ga gledala takvim očima ako ti je bio samo prijatelj? Jel tebi to jasno malo ili nejasno? Naravno da mi nije jasno, zato što ako ti je i neko samo u tom smislu simpatija i dopada ti se na taj neki način, a nemaš ništa sa njim, nemoguće da ti znaš kako je kad nama dođu roditelji za 31. ili ono kratko da ih vidiš, ti njih pitaš kako su oni, kako ti je nešto najbliže i najdraže, a ne da pitaš majku za simpatiju tamo, jel me čeka, recimo popravit ću besan, znaš i sve to. Tako da ta priča mi ne pije vodu. Druga stvar, morate da znate da Asmin nije znao za Alena. Joj, to će nam biti novi, da kažem, nova tema u sklopu ove emisije, posvjetit ćemo tome. A govorio, kaže, a svaki put odlazila je tamo u Sarajevo i provodila vreme sa njim. Vidiš ti to. Joj, ja sam to sinoć spomenula u emisiji, rekao, šta ako Asmin nije znao za Alena? I onda ima taj njihov neki rođak Amar, kome je Alen najbolji prijatelj i on je bio oženjen i one su navijale da on bude sa tom nekom... ljubavnicom, koja je valjda ima i ljubavnicu i trudna je, ne znam, i onda je i Aneli misla valjda razvešće tog Alena, on joj je kirala ga. Znaš, i on je u šoku od ovog svega što je saznao. Pričat ćemo o tome svakako, Asmin će nam isto biti tema. Idemo na sljedeći naslov. Šta je bilo, bilo je. Maja došla kod Janjuša kako bi ga oraspoložila, pa se zbog njegove boli slomila u paramparčad. On je prijateljski zagrlio u znak zahvalnosti. Jel vidio ovo prijateljski velikim slovima? Jo, Majo, crna Majo. Gledaj, samo da nije zbog priče da ona to mora da ide iz burgija svoje. Ja mislim da nije zbog priče. Meni Maja stvarno iskreno izgleda u ovom odnosu. Ne, Maja je stvarno ovu situaciju doživjela. Ona je stvarno, da, evo što kaže Marko, tu situaciju doživjela onako, ne mogu sad da kažem kao da je njoj, ne daj Bože, ali kao da je nekom njenom, baš bliskom i znaš i koliko je plakala zbog svega toga i baš je onako i otišla, presvukla se odmah kada je Janju nije htjela da bude onako ono kao oskudno obučena, odmah navukla neku trenerku na sebe. Ne znam. U odnosu na gospođicu dotičnu. Vezano za gospođicu dotičnu, to sigurno. On kad se pojavio na vratima, ona emocija bez, nikakva reakcija. Znači njoj puste čerkicu, videoklip, ona ne plače za čerkicom.
Pa meni kad pusti, znaš, ono, mamu i brate, ti plačeš odmah kad vidiš svog rođenog, ono kad ti puste na kraju uspomene ili šta. To je normalno da ti izazi. Tako da, ona žena jednostavno nema empatiju i nema emociju. U ostalom, ako se bavila onim koferima i to što bi imala, mislim, to moraš da budeš bez emocije, da možeš da radiš te neke stvari. Vrati se ti na Maju i Janjuša. A Maja, ne znam, jedino ono kao stari partneri, pa neka situacija, pa kao ti se rode opet neke... Stara nova ljubav. Da, ali ja, na primjer, nisam, ne znam, to kad se jednom ugasi, ugasilo se. Ne znam, evo, nek drugi komentariš. Ja bih jako vala da se vrati. O, Boga mi, kod njih se koliko ja vidim osvježala. Meni su sad Maja i Janjuša. Meni je Janjuš bio smješan kada je rekao, izašao je video gdje on kaže, joj, ona mi je kopala i oči, i ožiljke mi stvarala, i bacala mu odjeću, i ne znam šta je sve radila. Džaba, volim je. To je to. Draga mi. Ljubav ne zna za granicu. Dobro, možda stvarno ova situacija koja se desila Janjušu je on sagledao sve ljude i vidio da stvarno Maja jedina tu negdje onako pokazuje pravu emociju prema njemu. Ali to jeste istina, Maja je njega ludo volela. Maja ga je ludo volela dok se nije desila ona jedna situacija gdje ga je precrtala. I onda znam da je bila luda za nekim drugim, tako da mi je ovo sad sve jako čudno, ali vidjet ćemo, pratimo situaciju. Ovo je Elita, je čudo, bijela kuća je čudo, ljudi, tamo se dešavaju stvari za koje nikada u životu ovako privatno ne biste rekli da mogu da vam se desim. Mislim da je taki na aparatima, vraćamo se stari zet. Joj, šta li će taki da kaže za starog zeta. Idemo na sljedeći naslov. Sreo sam ženu svog života. Samir Ramović pričao o Kačavendi kao u ljubavnoj bajci, pa otkrio ne može da joj odoli, a potom opisao kako zamišlja njihov prvi poljubac. Vidi sad ovo. On ima i ženu i dete. Ima. Ima, ima. On je iz Crna Gora, on je dečko, ili da? Crna Gora, Crna Gora. Ja se sećam je li to vizije da je bio i da ima ozbiljna... E, pa sad ne znam sa ženom u kakvom je odnosu, ne mogu da pričam na pamet. Znam da ima djecu, da su djeca malo u težem stanju. Toliko sam informisana da imaju neku malo težu bolest. Ali da je on ušao sa namjerom da zaradi za djecu i da on nije u planu da se zaljubi. Međutim, evo on sam kod drveta sada, a sad Kačavenda njega odbija. A do juče je negdje bilo da je ona za njim trčala, prilazila, a sad evo. Pa možda zato što je priznao ovako pa je ne odgovara baš tako da se zna. A više ono znaš. Aha, malo da zavodi, tajno. Je velika tu razlika u godinama, da? Koliko je razlika? On je mlad, bre. On je baš mlad, mislim da sam ga vidio na Elitoviziji, baš je mlad. Pa dobro, pa nije da ne idu jedno uz drugo. Pa dobro, ajde, neka moda. Bio je tu još onaj jedan lik sa kim se kuma zavozala u samom startu, pa je nešto otišao. Sanjin, diskvalifikovani. Da, i Srbac. To je vrlo brzo. Jest, bio je Sanjin, pa su posle pričali da je zaljubljena i u Janjuša. Ma svašta je tu nešto bilo, ko će se sad vraćati u septembar kada je sve počelo. Idemo na posljednji naslov za večeras. Ja imam djecu i unuče. A ti prodaješ ono što se ne prodaje. Sita nikad surovija, odgovorila Stani na prozivke, pa joj ponovo udarila na moral i fizički izgled. E sad, ja ću pročitati ovaj tekst za sve naše gledaoce koji možda sada nisu u mogućnosti da odmah odu na Pink.rs i da pročitaju direktno šta je to izjavila Sita. Pa ćemo onako kroz vaše uključenja da vidimo da li vi osuđujete ovakav način govora ili možda ne osuđujete, možda ste vi na strani Site. Kaže, hvala Bogu, imam 4 djece i unuče. Ponosno stojim iza svakog, hranim i oblačim sve svojim novcem. Ne bavim se biznisom za koji se kod nas još ne plaća porez i ide se u zatvor. A to imam, sve ono što to... Nikada nećeš imati, budi sigurna u to. A šta to? Pa ne znam. A što se tiče mog fizičkog izgleda, ponosna na njega, dala 4 života i pogledaj me nakazo grdna. Izgledaš kao da ti je neko sjedeo na faci. Mani se mene, ja se brinem i za 5. dijete, a to je dijete te tvoje nakaze. Ti si tom djetetu uzela i uzimaš, ti koja prodaješ ono što se ne prodaje, a sada gubi se od mene nakazom. Ne dam ti više marketing, potpuno si nebitna, sramoto od žene, kupi vaginalete, znaš ti dobro zašto, odgovorila je Sita. E sad, ovdje ima svašta, sad kad bi mi ovo tumačili, ovo može da se tumači na 1000 načina, ja vjerujem Stanija da si ti ovo prije pročitala i da si već obavještena. Ovdje se opet udara na nešto što... Je tebi sve to, naravno, o čemu smo i malo prije pričali, onda se aludira na to da se baviš nekim nelegalnim radnjama, vjerovatno se aludira na prostituciju.
dobro, ajde, ovdje nećemo unučade to, da ti uzimaš od tog djeteta. Ajmo jedno po jedno. Ajde jedno po jedno. Ajde da krenemo od ovoga da se ona ne bavi biznisom za koji se kod nas još ne plaća porez. Moj biznis, znači ja plaćam porez i to sam rekla za prošlu godinu da sam zaradila preko 100.000, išla sam u Ameriku da platim porez 20.000 dolara. Ja sve to imam crno na belo. Znači meni radni staž u Americi ide od 2006. godine, ja mislim da sam već kvalifikovana za onu minimalnu penziju. Tako da ja ne znam o čemu oni pričaju. Svaki put kad se potezala priča da se ja bavim nečim sumnjivim za šta se ne plaća porez, ja onda tužim, odnesem svoje takse crno na belo u sud i ja ih dobijem na sudu. Meni su također nameštali aferu prostitucija, znači to je čitala čitava Srbija. Ja sam to dobila, tužila i dobila sve na sudu. Tako da čista sam kao suza. Naravno da radim, završila sam fakultet, samostalna sam, zaradila sam ja mnogo i od realitija, kao možda nijedan realiti učesnik, jer sam više puta učestvovala, i od pevanja, i od reklama, i od svog brenda. Znači, i u Americi radim za firmu za suplemente. Znači, ja sam neko, znači, čista kao suza. Znači, kod mene sve što imam, što sam sama sebi kupila, od penthausa do automobila, do ugovora svakim za učešće u realiti, za svaku kompaniju što sam radila, za svakog sponzora koga reklamiram, ja imam ugovore crno na belo i koliko sam zaradila od toga. Tako da sam ja tu čista kao suza i više mi je muka da me tikuje kakav polusvet mene nešto proziva da se ja bavim s ovim ili onim. Ja se provokativno slikam od kad sam na ovom našem medijskom nebu, slikam se i dan danas. Dok god budem lepo izgledala, ja ću provokativno da se slikam, zato što jednostavno uživam u tome, a s druge strane, malo sam i provocirala često sa tim. Čak i neku mrežu sam otvorila zajedno u dogovoru sa novinarima da pravimo pompu, pa je to onako prošlo tamo, nisam aktivna za što se ona stalno kači i jednostavno smatram da nikoga ne ugrožavam sa mojim provokativnim fotografijama. Nikom ne činim loše, nikom ne činim zlo. Jednostavno, ko želi da uživa u lepoti nekih pogleda, ne mora niko da bude iz svoje nesrećnog, isfrustriranog života da pljuje po tome. Ako vam smeta, nemojte da gledate. Tako da, znači, mislim da je to sve jasno kao dan. Kogod želi bilo šta u tom pravcu da ide, može da dobije tužbu, pa dokazujte to što govorite na sudu, zato što vidim da stalno pa čak i tu aferu u Dubaji, prostituje što mi je davno namještano te tarife što sam tužila i dobila na sudu. Znači, sa takvim svetom, tim zanatom, nikad nisam imala dodirne tačke, a pokušavali su godinama da me u to ubace, oblate u tom kontekstu, zato što se slikam kako se slikam. Znači, slikala sam se i za naslovnu stranu Maksima, i Playboya, i CKM-a, i sve te prestižne u ono vreme, to je tad bilo wow, ja ne znam da li više ti magazini postoje. I jednostavno volim da se slikam dan danas provokativno. I to ne treba nikom da smeta. Drugo, šta proziva? Drugo proziva fizički izgled, da izgledaš kao nakaza, da kao da ti je neko sjedio na faci. Onda dalje, dobro, to su klasične prozivke. Ovamo kaže, evo, ovdje kaže Dalila, udara na decu. Znači, udara na decu kao ona ima četvoro dece i unuče. Znači, ona je negde tu mojih godina, ona je već baba, ima unuče. Ovaj četvoro dece i ona udara na mene, verovatno to što se još nisam ostvarila kao majka. Znači, koji je to mozak? I, znači, totalno mislili na Boga, zato što ona ne zna razlog ili se nikad nije pitala, nego udara na to. Druga stvar, ako je ona tako srećna sa tom decom i unučićima, što prozivaš nekoga ko se nije... Mislim, šta je... Znači, da si nesrećna, isfrustrirana, život ti je bedan, ko zna kako radiš, zarađuješ, oblačiš, hraniš tu decu i onda još da pljuješ nekoga ko ti nije niko i ništa i nije kriv u životu. Druga stvar, saznala sam, znači, od Asmina, to je 100% tačno, da ona ima četvoro dece sa četiri različita muškarca i svi su je pobegli od nje glavnom bez obzira, svi su je ostavili, ima i to unuče. Znači, ona nema nikoju školu kao i sestra, znači ne su školovale, razumeš? I tako nepismene, jeftine, one sad idu mene da prozivaju. Nisu išle na fakultet, nego su išle bukvalno ono koje je žurio na autobus, nije im napravio dete. I onda, znaš, ta nema ono za gaće, nego cvili za Asminom i njegovim parama i proziva mene da meni trebaju Asminove pare, ja koji se Asmin u ostalom i zaljubio, jer mi ne trebaju njegove pare, da se razumemo. U ostalom, zašto cvili ako kažu da je propao i da nema pare? Znači, zašto cvilite za Asminom ako ne valja i za njegovim parama?
Evo, Aneli čak ne cvili koliko cvili majka i sestra. Šta je problem? Asminove pare vam trebaju. Gde su ti ta četiri muškarca, četiri muža što ste svi ostavili i pobegli od tebe? I onda, ko ti je kriv? Stanija, sam ja kriva što su ima toliko deca i svi ostavili. Sam ja kriva što je Asmin pobeg od Aneli. Jesam ja kriva za to? Pobjegao čovjek, ostavio, neće nazad. Možda je se zaljubio u mene, možda je našao ženu svog života i šta treba sad to da mu uništite? Jer je bio nesrećan s vama, eto, desilo mu se, imao je dete, pokušavao, prolazio kroz plakao, nema šta nije činio da to nije mogao od nje da napravi ženu. Volela je da izlazi, volela je da se drogira, šmrče, akteri. Rekao mi je, kaže, jedno leto tražila je, ostavila je dete, tražila je da ide dole kod majke, otišla je na akter, 2-3 dana nije mogao da je nađe, da isključen telefon, ko zna s kim je bila, šta je radila i to. I onda je on u nju počeo da vara. Znaš, ona je imala svoje, on je imao svoje i oni takva je njihova veza, nikakav idealan brak. Šta znači, Stanija, da ti djete tu uzimaš? Znaš ti koliko ovo ima da se priča? Mi bi 5 sati mogli da raščivijamo ovu temu. Reci mi, molim te, ajde da budemo konkretni. Šta znači to da ti uzimaš tom djetetu, da si uzimala i da uzimaš? Pa ne znam, možda, pa zato što cvile za Asminovim parama, šta bi ja mogla da uzmem tom djetetu? Znači, meni čak ni Asmin ne treba ni zašto. Meni muškarac ne treba da bi me finansirao. Dovoljno sam situirana, da ne kažem uspešna, eto, bogata, da mi ne treba muškarac da bi me izdržavao, finansirao. Kad mogu to sama, meni treba muškarac za ljubav, za lep odnos, za porodicu, a ne za pare. A one cvile za Asminom, za njegovim parama. Ne ni za njim, koliko za njegovim parama. Jel Asmin izdržava to dijete? Jel šalje on njima novac za svoje dijete? On je itekako izdržavao i nju, i dete, i majku, i sestru, i valjda sve njih. On kad je imao, on je davao. I razumeš, i onda se desila ta situacija da kad je ona ušla, oni su toliko njega oklevetali i njegovu porodicu, da su mu upakovale zatvor. I da su mu upakovale svašta. I onda on kaže, evo da sam završio u zatvoru, ko bi slao novac tom detetu? I on ne želi u ovom momentu da viđa dete zbog njih, jer su takve. Ako me razumete. Znači, od Aneli rođeni brat koji izgleda jedini normalan u toj porodici, njegova žena ne dozvoljava pristup toj majci, Siti, Aneli, pristup deci rođendanima i to, zato što su takve. A zašto bi Asmin onda više njih trpeo? Znači, Asmin ne može da vidi dete jer mora da nazove neko od njih, jel tako? Ili da ide da gleda njih, on to više ne želi. I on je prolazio, znate kakve situacije, da ne bude ja sad ovde da pričam u njegovo ime, da ga perem ili to, ali znači, on je, pretile su mu, ako dođeš u Sarajevo, neko će da ti iskomada, mi ćemo ti ovo, mi ćemo ti ono. Kaže on, šta treba da idem u Sarajevo, da imam problem, da me neko ubije, da mi urade, isprebije, šta je to? Kaže on, evo, onda je rekao, neću ni da gledam dete, pa kad mala poraste, neka pogleda šta su mi sve radile, koliko su me pljuvale, klevetale, kad sve odgleda šta je mama radila i tamo jahala drugog muškarca i šta je izjavljivala ista ta i baka i šta je ta Sita, pa onda neko odluči da li će kod njih ili da dođe meni, ili da im uzmem dete. I da odrasta u zdravijem okruženju, da ih uzme od njih, da nema više kontakta sa njima. I on možda je on radi... Znači, on razmišlja u pravcu da uzme djeca. On možda je i počeo da pokrenu neki postupak ili nešto. Ali to je njegovo i najbolje da on priča o tom. Mislim, meni je jako nezahvalno. Znate, ja sam se uvek sklanjala da oni rešavaju te neke stvari međusobno. Nisam ja niti imala veze s tom familijom, niti su to odluke koje ja donosim. To donosi Jasmin i... vidjet ćemo šta će da bude. Dobro, ali sam da si ti sada dio njegovog života gdje vi zajedno onako, vjerujem, negdje ismirujete jedno drugo i našli ste se zajedno u tom problemu. Koliko god nije to tvoj problem, opet, s obzirom da si ti s njim zajedno, opet je to neki zajednički problem, jer ni ti njega ne želiš da vidiš ni povrijeđenog, ni nasikiranog, isto tako ni on tebe. I samim tim i to dijete koje se sada nalazi tu i gdje on kaže da će ga možda uzeti kod sebe, automatski bi ti bila neko ko bi se brinuo o tom djetetu. Jel bi ti prihvatila ulogu, da kažem, za mene to negdje ružan naziv, ali eto, kao da budeš maćeha ili, da kažemo, druga majka tom djetetu. Znaš kako, bilo mi je teško da ga gledam. I kroz to, znaš, prvo je ono kao, ajde, neće da uzima djete. Možda da ja nisam tu postojala u toj priči, ko zna šta bi on uradio već i sa tim i sa njima i to, mislim, one izazivaju stvarno ono najgore u čoveku. I onda kao, ajde, neće da uzima dete, neka bude tamo, znaš, ono, uz majku. A onda, kako vreme odmiče, on sad vidi da
znaš, one ga koriste dete u reality priču, izlažu ga televiziji, stavljaju na video poziv sa drugim muškarcima. Ajde, što ova već ima četvero, pa ne znaju se ko je tata, koga zovu tata, sad treba njegova mala, jel tako? Mislim, onda šta je bilo neki dan da su kao do tri ujutro nešto je bilo na televiziji gde je ova baka, ta Sitina mama, njihova rekla da se mala zalepila za televizor u tri sata ujutro i da je imala ne znam što. Znaš, naravno da ga pogodi. I da onda kaže, treba uzeti dete, pokrenuti što pre taj postupak, jer u kakvom okruženju onda raste to dete. Nemojte da koristite dete. Pa pre bi onda ovde bilo zaštićeno. Dete treba da bude zaštićeno. I od medija, i od pljuvačine. Njena majka došla 31.12. kaže kako ta mala Nora vodi je po autobusu i da joj daju dinarče. Što ona treba ciganče malo da ide da prosi? To ne možeš da radiš malom detetu. Strašno je da ja moram da pričam. Ja bi ovo komentarisala da je neko drugi u pitanju. Ne samo da je on. Znaš, i to što je on rekao da neće da gleda, možda i to je njegov neki odbrambeni sistem. A možda je brat od Aneli doneo malu devojčicu u hotel, pa prijatelj od Asmina doneo paket, pa su isti taj paket za Novu godinu ismevale, rekle da je nisko budžetni ili ne znam, bilo je negde oko 700 eura, 1000 eura, znaš, ono 300 eura i plus garderobe i to. To su ispljuvale. Nosio im je tamo, ostavio je 5000 eura u avgustu, ona je to potrošila na ulazak u zadrugu. Evo da se samo to raščivija na 12 meseci dovoljno za dete. Stani, ja moram da te prekinem, izvini, jako, jako bitna tema, ali nastavit ćemo je odmah posle reklama. Moramo da idemo na reklame. Ljudi neki su se večeras podijelili kako se Maja zbližila sa, sa Janjušem, baš čudrvo. Vidim da već ono, svi ti ljudi koji su bili uz mene dok sam ja bila s Janjušem, već su se raspodijelili sad nekako na Majinu stranu i onaj, vidim, druže se, znaš, već sam ja pala po strani. Ko sad ću oružje? Na ovakvu ne ću. Čekaj. Evo, hoćeš vodu, nećeš? Evo, moću. Evo, ti ću vas sam. Idem. Lako noć, Anjuša. Ćao. Vidjela sam kao ona njemu pjeva pjesmu, on nju gleda i cijeli dan se gledaju drvence i mislim da sve ovo što je bilo jučer ima veze sa nekim poljnim svijetom. Ema onda to raspoložim da ti pričam. Onda to raspoložim da ti iskrene misli. Šta? Onda to raspoložim da ti iskrene misli. Pitali Miljana, sam misli kad nas Lađa pobedila u glavnim gradovima. Slože, moram da ti pričam, slože. I ja? Da. Sad smo igrali Đedović, Milena, Žana, ne znam ko je još bio tu, ko je bio Samir, a Samir ušao u flašu, otkinuo se. Znači, ne znam što. Ušao u flašu, odvalio se. Lažeš. Majke mi, dva sata na žurci, znači čovjek stoji pored mene i viče, Majo, ja nju volim. Ja sam njemu jednostavno dokazala i pokazala ljubav kad smo mi zajedno. I to niko ne može osporiti da ja njega volim. Kaže, Majo, zašto se ne pomiriš sa Janjušom? Ja kažem, Majo, zašto se ne pomiriš sa Janjušom? Ja kažem, mi smo se pomirili kao ljudi prvenstveno. Da. Jer ako mislim da to negde najbitnije i što se mene tiče, s moje strane sve oprošteno i nikada neće ništa loše doživjeti. Naravno da, i onda me pitao da su neki, ne znam, zar, jer ako ne, jer ako su takve stvari u pitanju, mislim da uopšte ne treba polemisati o toj situaciji, to je ljudskost i eto, tako samo lepo se rekla.
kad vidim da Janjuš se zbližio sa Majom, provode vrijeme i itekako zajedno. Ona je već počela malo po sobi onako da provocira danas pred spavanje neke provokacije njene sitne. Ja neću padati na te provokacije drvence, niti ću se više miješati. Ne, znaš ono, po prvi put, kako ti objasnim da ne znam, što da kažem, znaš, da, mislim, nekad ne treba ni pričati neke puta lažne, nego jednostavno samo budeš tu. Ja sam budala i luda, ali nisam džubre. Da ne osjećam tako, ne bi ni rekao, ne onako kako sam mi rekao. A dobro, jesam upravo, nisam upravo, voliš me kao čoveka sad. Voliš i ti mene, kao čoveka. Pa iskreno da ti kažem, eto sad si me ovo, sam stvarno onako u tebi vidio da ti je baš žao. Ali stvarno, ne bi ja to rekao da to nije tako. Uvijek sam bila mala. Ha? Uvijek sam bila mala. Sad imaš minut i idem. Šta? Sad imaš sekund i idem. Kaj je napuštaš? A šta da radim? Hladno ti, jel? Da, smrzla sam se noge. Ja smijem da ostavim tako. Da, smiješ, to ne smiješ. Uzmi slobodno se pokrije. Kako da se pokrije? Pa noge pokrije, stavim. Ti kad bi znala koliko je meni lakše kad ti sad ovdje ovako. Ako samo ležiš, meni je lakše. Ajde. Laku noć. Sratit ću ti ja sutra kad ustanem. Sratit ću ti ja sutra kad ustanem. Šta? Ćao, Joško. Aj, čao. Hvala. Nemo nečemu. Ništa. Spavi. Laku noć. I ja te. Vratili smo se, poštovani gledalci, odgledali smo prvi highlight za večeras, naravno akteri Janjuš i Maja, ali o tome smo pričali na početku emisije, čuli ste Stanino mišljenje o svemu tome, pa da se mi vratimo na ovu temu koju smo pričali vezano za Asmina i njegovo dijete. Negdje si rekla da je on u tom procesu o kojem ti ne želiš da pričaš, da on to treba da ispriča i da će se on negdje posvetiti tome da li da uzme dijete ili da vidi šta je najbolja solucija za to. Ili da pusti da ona odraste pa ako bude htjela da dođe kod njega. Da, mada ja mislim da će on pokušati da uzme malo. Nakon ovih dešavanja u proteklih jednog par nedelja. Ovo je zaista bilo u kakve svrhe koriste dijete to. Dete ne smije tako ničemu da se izlaže. Zaista. Mislim, to je i... Ma i na društvenim mrežama pritisak i to sve. Mislim, ja nisam prvo bila za to da se nekome oduzima. Uvek ono kad se dešavalo to u medijima, bila sam nekako na strani žena. Onda sad kad gledam njega, mislim se, o Bože, znaš, ono, jako je to osjetljiva tema, ali... Pa da, nisu uvek muškarci krivi. Da, nisu uvek muškarci krivi, da. I sve više se poteže da postoje jednostavno koliko god žene rodile dijete da postoje i nemajke. Kako postoje majke, tako isto postoje nemajke i nije svaka majka majka. I ja sam uvijek znala da kažem da je tako i da je svaka majka majka, ne bi domovi bili puni napuštene djece. Da, a znaš kako, ova situacija je takva da on je zaista njoj mnogo davao novca, samo je želeo da bude majka, da bude gospođa da brine o detetu. I onda kad se desilo ovo da je njoj bilo preče da ostavi dete i da bi otišla u zadrugu, bila popularna i sve to što je uradila, rekao je opet kao, ok, ako budu baka i ta, mislim, sita i majka kao da te šta, već vodile računa o njoj i da su bile normalne, znaš, on bi odlazio tamo, on bi odnosio pare, ali i one su ga toliko klevetale, znaš.
I onda sad u posljednje vreme toliko izlažu dete i kamerama i medijima i naši drugom muškarcu i sve njega to ipak pogodilo da on zaista sad želi dete da uzme sebe. Jel bi ti sutra, kada bi se sve tako izdešavalo i kada bi sud dodijelio dijete, logično, ocu, Asminu, da li bi ti kao njegova sadašnja djevojka bila spremna da vodiš računa o tom djetetu? Pa ja mislim da svako normalno, evo da nađeš, na primjer, partnera da ima već dete, devojčicu ili decu, mislim da je to norm. Kad je ljubav velika, mislim da naravno da ćeš da prihvatiš koliko ima slučajeva da je neko prihvatio neku osobu koja već ima decu. To je normalno. Mislim, ja decu volim i obožavam, jedva čekam da imam i porodicu i svoju, pa čak i da moj partner već ima, meni je to skroz okej. Ali zaista. Da. Ja Staniju već mogu da zamislim kako šeta onako za rukicu. Nemoj. Naravno, tvoje dijete, ali danas, sutra i kada bi se to desilo sad bez šale, znam da bi bila neko ko bi sigurno vodio računa o tom djetetu i da ne bi to dijete bilo korišteno za medijske svrhe. Došli smo do izvjesnog Alena. Kako se taj Alen pojavio? Na kraju je Aneli sama otkrila, to su bile njene riječi, ne moje riječi, ne naših gledaoca, ne ljudi sa društvenih mreža, niti bilo čije. To su bile lično njene riječi kada je rekla, ja sam njemu rekla da me čeka. Znači, kada si krenula u Elitu, ti si rekla tom dečku, čekaj me. A onda si ušla sa pričom u Elitu da te ostavio muž, zbog Stanije, zato što je Stanija njegova ljubavnica, da ti apsolutno ništa nisi znala, da je Stanija sve znala, onda dolazimo na to da si ti u to vrijeme i tekako imala nekog kome si rekla da te čeka. Što bi te čekao prijatelj? Logično da će te prijatelj sačekati i ako dođe finale, i ako dođeš do tih finala, da će te sačekati u studiju. Ali što da te čeka na taj način? Pa kažem, ozbiljna mahaluše banda koja je smislila celu ovu priču da podmetne javnosti i za reality, i za medije i da prevare narod. Međutim, same ono što su kopale jamu, su upale tog 31.12. kroz taj razgovor, mislile su verovatno da se ne čuje i da neće ljudi dešifrovati šta su pričale. Ne znam, ako ona ima ljubavnika, a ulazi nekog drugog da stavi na stup srama i okrivi da je ljubavnica, a nisam znala uopšte žena postoji, mislim, to ne moram više da govorim. Ja sam kažem, Bog dragi zna istinu i neka svakom sudi ono po zasluzi. Ako sam ja svesno nekom išla da ukrade muškarca, nek meni sutra neko ukrade, nek mi se isto desi, to ti je normalno. Ali ako si čist i ne znaš i nisi nikog ukrao, nego sa slobodnim muškarcem ušao u vezu ili te taj možda nešto farba, ali nije, na kraju stvarno ispalo da nije. I dokazuje da nisu bili venčani. Svašta mi je dokazao, crno, a to sad tvrdim da je bio slobodan. A one su to smislile za ulazak, za priču, previše su izgleda gledali zadrugu, jedan ono Luna Sloba Kija, ali druže, jedna je Kija Kockar, zeznule ste se u koracima, same su se ukupale u jamu. Moja priča je drugačija, moj scenarijo bi bio ono, na kraju Luna i Sloba ostaju zajedno, ljubav pobedila, a one su pokazale ko su i šta su. Mislim, ej, zamisli, ti uđeš sa tom pričom i furale su tu priču. Ja sam se povukla, nek bude da sam najgora. I on je isto, nek bude da smo najgori, sklonili se i one su furale tu priču i same se ukopali. Meni to je bilo prezanimljivo. Evo sad, bukvalno kao gledalac, komentarišem situaciju. Znaš, ono, šuškaju to, onda ulazi kao Stanija, odmah sutradan i pita je ko je Alen, a ona u trenutku ne trepne, slaže, prebaci na ime brata. Razumeš koliko je namazana, kakva je to lažulja, razumeš? I onda ide, pitaju majku ko je Alen, ne, pitaju prvo Situ, uključuje se ona, kaže, jeste, rekla je Alenu da je čeka. Znaš, onda majka sutra kune se u noru, kaže, to je šifra za auto. Šta ćeš auto da pita? Jel bijesan? Jel me čeka? Reci mu da će se to prevare. Da ljudi da ovdje mi je uzavljalo. Ej, prevare veka, koji su to ono prevare veka. Makaluša, banda. Narod vas bre raskrinkao. Vi ste ono najveća sprnja. Znate što ljudi pišu na društvenim mrežama? Meni se usijalo. Jer ne pratim ja to uvek u trenutku. Meni onda to fanovi šalju. Ono ja gledam, ja nisam mogla da verujem što se dešava. Meni je to bilo presmešno. Zato što su se same ukopale. Još ono, ja tamo stigla, idem, delim paketiće. Ovo uho da bre, došla mi tu oko zgrade da se slika. Ko? Va majka bre, uho. Ljudi mi pišu pod moje zgrade, razum. Došla slika se kači na Instagram neke opise. Ovo, ono, tu su se ukanalili, narod je opljuvao. Ko to normalan radi?
Šta će kod tvoje zdrave? Onda, na ovu svu muku gde su se ukanalile, ti njihovi, znači, u teškom kanalu ste za narod, za reality, ono gde vam je sestra čime se bavite, vi mene dirate nešto i prozivate. Znači, sestra opsednuta sa mnom, ne vadi me iz usta, znači, sita, ono, bolesnica opsednuta sa mnom, nakačila, non stop mene komentariše, sa mnom se bavi, onda ova luda majka dolazi mi kod zgrade, tu se slika, uhoda, ja stvarno mislim da su ono, one neuračunljive. Ono, psihičke bolesnice. Daj bre, ljudi, jezivo. A ovo kako su se ukanali, znači, bilo mi je presmišno. Ova kaže, nije, ova kaže, jeste, rekla, čeka, ova se kune u dete šifra za auto i na kraju ova unutra zakuca. Prvo, neće, hoće kućici. Plaću za čerkicom i onda malo Milan, ajde, ajde, kako je Milan Milošević, kralj, kralj nad kraljevima. I onda kao, jeste, Alen mi je ljubavnik, ovaj, on mi je idealan muškarac, ovo ono. Onda Asmin pada u nesvijest, kaže, ovo je ona s ovim Alenom stalno provodila vreme. Kaže, Asmin, uvidi, bivša žena mi imala ljubavnika, ja nisam, jo, ovo španska serija. Tako da u tom momentu... Marko, šta ti kažeš, molim te, ti nisi progovorio čovječa kako je vrijedila emisija. Ja ne mogu, ja gledam u tebe, pa ustavio, i samo reality, pogotovo i Džedi, znaš, komentariše, došla Stanja nešto da se pere. Ja nikad nisam pogožila da se perem, ali radi se o tome, u momentu kad se ucveljena, što je čerkica briše suze, stavila na onu stvar i išla do plafona sa Janjušem, koji isto ispegla od tek odnosa ženom, ima čerkicu već veliku koja to gleda, ona je u tom trenutku mene oprala kod naroda, meni su tad samo stizale poruke, znaš, okrenula se, ja sam samo ćutala. I onda kad je sita u uključenje rekla, jeste, rekla je da me Alen čeka, oni su oprali Jasmina, centrifugica, druže. Centrifugica. I to je to. Znači vas dvoje oprali sad. Oni su nas ukalinalili, oni su nas i oprali, razumiju. Mi se nismo prali, mi smo se sklonili. Desilo se to da sam došla za praznike, bila zamoljena, otišla, podelila paketiće. I u tom momentu, znaš, ova mi se slika ispred zgrade, pričaju 31. to i taj dol, taj pojavljuje se, ali, znaš, cijela priča se... sama od sebe ovako preokrenula, niko to nije namen. Mi smo ono došli da proslavimo praznike i da se sklonimo odavde. I neka bude sve kako oni kažu. Marko? Ma ništa se nije preokrenulo, samo je ono što se pričalo pre nekih 4 mjeseci kad je ona ušla i kad je bila fama oko tebe, oko ti si kriva, ti si najgora. Samo se sve to sada, evo 31. baš za novu godinu sve lepo isprilalo, ali to da idi spred tvoje zgrade da se slika meni je pre mnogo nenormalno. Pogotovo što ja znam neke stvari. Mislim, ono, ja sam srela Ivu Grgurić u jednom frizorskom salonu njenom gde sam radila kosu. I ona mi je rekla, ona se zabavljala sa tim Marinko Zvonko pre, odmah posle Aneli. I onda mi je rekla, kaže, morala sam s njim da idemo, da se kod Hođe čisti. Ispričala mi neke stvari u koje ja stvarno ljudi ne verujem da postoje. Ja mnogo verujem u Boga. Ja se držim toga, mislim. I ako ova pokušava nešto da mi vraća, kad te znate kako će brzo da vam se... Jel vidite kako vam se vraća? Znate na koju ste silu udarili? Ajde još. Tek će da vam se vrati. Da, da. I onda mi onda takva ona dolazi tu oko zgrade, bre. Šta radi oko zgrade? Šta radi? Čekaj, ona je Šimanovaca otišla u Rumu. U Rumu da se slika kod moje zgrade. I ko je nju vidio tu? Ona, ja je, niko je nije video. Okačila sliku. Okačila sliku na Instagram sa opisom najveća bip, ne znam što mislim, ono. Ali ja sam flipnula zato što mi Iva ovo ispričala i onda, znaš, i onda mi Jasmin, znači kogod ima veze s njima, ako treba da ide na čišćenje kod Hođa. Znaš, pa bre, Karamujić im iz kuće pobjegao koji steruje džalobar, ne reku, puna kuća džalova. Kad je Karamujić morao da beži, ljudi, pa to vam je živa isti, pa šta dalje da pričamo? Ja nisam verovala u to, ali ovo... Ljudi, moji, Karamujić je postao najpoznatiji hođa na svijetu, pa vi gledajte sada. Ako je on pobjegao iz kuće od majke i rekla da je kuća puna toga, onda znate koliko ima. I onda sad ovi svi što su isterivali, i Zvonko, Marinko i ja, svi što su isterivali, pa kad vam dođu ti, pa ćete zajedno da gorite u vašem paklu. Eto, čuli ste. A da mi sad ne bi izgorili ovdje u studiju, idemo mi na drugi highlight za večeras, da malo Stanija pusti strasti, zapalila se. Stanija gori. Pobednica. Šta da vidiš? Hoću da mi će da...
Šta razgovor dobiliš sa Mićom? Šta? Ću da Miće da odiš. Pa, a što moraš? Šta sa Mićom dobiliš razgovor? Šta za mene? Da pričaš sa Mićom o meni? O moje vezi, ti da pričaš sa Mićom? Samo ti pričaš. Pitam te... Bolestan. Pa nisam bolestan, ne, nego nećeš da pričaš sa njim o moje vezi, brate. Nego ćeš da pričaš sa njim. Vidi, to nije tvoja veza. To je naša veza. To je naša. A nećeš da pričaš sa njim o naše vezi? Ja nisam rekla da ću o tome da pričam. Nego čemu ćeš da pričam? Idem do Miće, sam rekla da pričam, da ga pitam nešto. Mirna, lepo ti kažem. Brate, nemoj da se igraš sa mnom, nemoj da me drkaš ništa. Ma pitaću ga za tunu, brate, kakva veza, si lud? Kakva tuna, idem da pričam sa njim. U realitiju nećeš da pričaš sa njim o našoj vezi. Neću. Nećeš, sad ću doći tamo. Nisam ni htela. Sad je on razbio moju činiju. Dobro, razbio, takav je, pusti ga. On je takav, znači on tako ide razbija. Meni kaže da mu ovo prvi put da sa mnom tako nešto razbije, kad je razbio Šonju. Je li takav ili nije takav? Ja nisam pratila kako se ponašu veze. Gledaj, da te objasniš sa tvoj drug. Da ti kaže jednu stvar ja. Ti moraš da imaš osjećaj za sve u životu. Ako nemaš osjećaj za sve u životu, imaćeš problem. Ne mogu tebi ja da pričam da je neko ovakav ili onakav, ti mora si ide sama da vidiš ko je kakav. On uvek sve može. On uvek sve može i sve jeste. A sad kaže, ona ne daje mrvu pažnje. Ja ne daje mrvu pažnje. Sam rekao mrvu pažnje, ne daje. Mićo, nisam rekao mrvu pažnje. Ne, rekao je da on krije, ispade da on sam... Ispade da sam ja najgori, da sam sam... Ne, on je rekao da ti... Da si ti neprošlevene u svemu sjedi dana kao ne vidiš nijedno svoje greške. To ti kažem, ne vidiš nijedno svoje greške. Ja vidim svoje greške. Evo to. Vidim. Znate mi što on tebe voli? Ja pitan ti što je ovo. Ja više ne znam šta da... Voli me, voli me. Nego, pitan to zbog. Voli me. Voli. Sad misliš da bi on mogao ovdje bez tebe da ovdje, da mušte funkcioniše. Da bi ste zajedno. Šta mi što ako realno? Ne, ali da pokušava da izmanipuliša da je zbog mene sve loše, ima problem u glavi. Ama ja nisam ne kažem da je sve zbog njega. Evo, ja tvrdim da on ima problem, da ja nisam dobro, problem. Okay. Ja nisam znala da je on takav, evo sad namješta frizuricu, znaš, pući mi se tu. Ajde, skloni mi se, ajde, izađi. Smiri se. Kosu, kao on šiške zalizuje. Gle, ti se svađate kao djeca 12 godina. Evo, da, da, navika ti da budeš lep. Milana, vi se svađate kao djeca 12 godina. Volite... Ja si mi činiju, izdravio si, sad si kao i izdrao se po kući da svi čuju. Nećeš ti se, mi ćemo našoj vezi, pred svima si u roko kreter i sad ti došao, češnaš mi te šiške tu. Sam sedim kod rekaba. Gubi mi se. Sam sedim kod rekaba. Idi ti kod Anele po mene pušove, kod Aneli. Gubi mi se, bre. Šta ti pričaš? Evo, čuješ, ja pišem po njemu. Pa dobro što se kaže, tako mi ono... Pa šta mu radim, evo neka kaže kako pišem, šta mu radim? Evo, kaže. Podbada, 200 puta dnevno, sitnica, 50 mi nabija na nos. Ja kažem, brate, nisam robot, nemoj da me crtaj me kako hoćeš da pomeram ruke. Ali možete li bez odgovora na te... Ja je to tražim, ne podbada. Mijana, možete ti bez odgovora, da te boli k***a, da možeš to... Miće, on mene podbada za sve i priča mi upravlja šta ću, kako ću da radim, kako ću da se ponašam, kako ću da govorim, kako ću on, izvini, molim te. Oboje ste ters, oboje na prvu reagujete, nemate tolerancije, vama je nulta tolerancija u svemu kraju. Što je loše za vas dvoje, to morate da popravite. Ajde sad, idem da te boli, jel opet ignorisan, jel opet nova godina faza? Opet vidiš da me boli. Mene boli k***a. Ja ništa ne radim, ja tebi ignorišem. Pitam te, je li opet isto? Je s tobom komuniciram? Je li opet, pa ne, je li opet nova godina? Je li opet isto radim? Ja s tobom pričam. Pa je li opet isto, šta? O čemu pričaš, koji ignorisan, koji bolu k***a? Čemu mene boli kurac? Nećeš sa mnom da staneš ceo dan, ne mogu, šta, ne mogu... Ne radim ništa isto. Da bi ja ispo luda koji ide i uvijek... Ne, ja sam rekla idem do paba. I da napravimo od sebe debila. Ne, rekla sam ti idem do paba. I ne blej mi se, sam rekla. Ti si rekao nije tu Miće, rekla sam ti nema veze, idem da sedim u pabu. Šta ti nisam rekla? Šta ti nisam rekla? Zato što ne želim da blejim s tobom, eto derem se. Ne želiš sa mnom. A ti sad hoćeš da pričaš ko je kriv, a ja nisam sad. Sad sam ja u crvenom i sad ja ne mogu da pričam normalno. A ti sad mene na sve to što sam ti rekla, idem da blejim. Okej, ja ću... Šta ti meni kažeš? Šta ti meni kažeš? Da mene boli da ja vičem. Evo, i ti vičeš kad si u crvenom, evo sad sam ja u crvenom, nemoj da ideš za mnom i da me pitaš zašto vičem. Jer sam u crvenom i nervozna sam. Jel ti jasno? Nervozna sam od sinu zbog tebe. Ja zbog tebe. Okej, ali ja sam sad u crvenom, ti si bacio, razbio što si imao, izdro se, ja nisam izbacila iz tebe. Ostavi me na miru. Nisi ti, ti kad si u crvenom, ti si mnogo drugačiji. Ti sad nisi. Sad sam ja. Sad sam ja tako je nervozna i sad ćeš da me ostaviš na miru. Pošto si otišla,
kod drugarice i pišala po meni, tvojoj drugarici, navodno. Koji boli k***a, te savjetuju, te drugarice, super će te savjetovati. Mene niko ne savjetuje. Ma super, samo ti mene pljuj kod drugih. Ja se jadam drugima, šta imam da kažem? Čovek ti priča jedno, ti kapiraš totalno drugačije priče. Dobro, jeste, aj sad prebaci ko pravi, ko je kriv. Bravo za tebe, aj sad idi šete. Ti si meni. Idi šete, aj pusti me, sad me pusti, evo ne želim da te slušam, apsolutno ne želim. A ne želiš, dovedi drugaricu koja boli k***a, boli k***a, se s njima savjetuj, pa ti dobro donosi. To što su one nesrećne, pa hoćeš i ti da tebe useru načisto. Marko je dosadno. Vratili smo se, Stanija, nikad žešće, već na Pink RS možete da pročitate njenu izjavu koja je onako baš udarna i što se kaže nije ostala dužna Siti Ahmić i ja vjerujem da Stanija nikada neće ostati dužna nikom i da je jednostavno osoba koja ne da na sebe. E, Stanija, tebi sam već pročitala koja izjava je tvoja izašla na Pink RS. Šta misliš da li će se Sita oglasiti posle ovog? Ona je bolesnica, opsednuta sa mnom. Ona samo prati šta ja radim, gde sam ja kopao moje slike od pre 10-15 godina nasu, mislim. Ona je bolesnica, ono neuročunljiva, koja se samo sa mnom bavi. Umjesto da se bavi sa svojom sestrom koja je u realitiju, koja u problemu su oko tog Alena i svim što im se dešava. Vi treba da se bavite, ona treba da zna da treba da se bavi i sa narodom. Treba da čitate malo komentare šta vam narod piše o vama. I o Siti, i o majci, i o toj Aneli. One se samo bave sa Stanijom. Znači, od svih muka u životu ona je samo Stanija, Stanija. Zato što, znate, narod je taj koji drži vas u realitiju. I koji glasa i za favorita i kako ćete da se plasirate i kako će sutra na ulicu da izađete. U ovom momentu da izađete, verujte ovdje da šetate, sad bi vas gađali paradajsom i jajima u glavu. Kakav hejt ste navukli sa tom pričom lažima što ste prodali i mislili da će vam to ići, ide. Mislite dobijete jedan naslov pa ste vi uspjeli u tome. Pa narod nije lud, narod nije glup. Ima mali procenat ovaca, ali ima mnogo inteligentnih ljudi koji ne idu tamo prvi da pišu komentare, ali vidite kako prate i procenjuju situaciju. Znaš, i onda ista ta Aneli koja uzme i kaže da ne kažem šta narod. Pljuje narod, vređa narod. Pa treba sutra da dođeš da sediš u narod pita kad ti se taj narod bude javljao na telefon kako ćeš da istrpiš. Pa ne možeš da istrpiš, pa nećeš dobiti honorar. Pa kazna jedna 10.000 eura, pa opet ne dođeš u narod pita, nema honorara. Znači, narod je sve. To sam ja govorila od prvog dana učešća u realitiju. Ja nisam sama sebe držala i stvorila. Mene je stvorio narod, isti onaj koji uzme i glasa. Nisam nija bila zlatna. Ja sam kao isto 10 godina u tom realitiju živjela njima u televiziji, prolazila razne situacije, ali su osjetili tu neku srčanost i borbu i večito vodim borbu s vetrenjačama. Šta nisam prošla od tih afera prostitucije do reketiranja i sa Kristijanom problemi. Pa su i tad glasali i bila sam pobednica zato što su ih prepoznali to nešto. Oni meni znaju porodicu, prate mi prijatelje, fami, kako živi, kako diše. Oni o meni znaju sve. I ti ideš sad meni kopaš neke provokativne slike, ja sam tako slikam već 15 godina. O meni se ovdje zna sve, moj život je javan u Srbiji, moja zarada, moje sve javno, nema tajni. Ni ovo čak nisam uspjela sasnuti u Americi da sakrim, pa me sam Bog vratio na fabričku ovdje u epicentar realitija, medija i svega. To je valjda moja sudbina, ne znam da ja moram, ali ovo me je stvarno sramota. Ja bi sve na svetu dala da se nikad nisam našla ovoj bolesnoj priči. Da ovakve oni socijalni slučajevi, ovakav polusvet sa nikoju školu mene da komentariš i stavlja usta. Situacija nikoju školu. Daj bre, ne pi, to je sramota. Mene je sramota, s kim je ono, ja moram da se tu kao nešto natežem. Ja bi sve dala da nisam nikad bila u ovoj situaciji i stvarno sam drugo klackala i vagala da li da otkačim i njega da bi se ovo sve otkačilo od mene. Ali... Znaš, nije on uopšte loš momak i sve ovo, upleo se, ima deto, napravio grešku u životu i sad nosi posljedice sa svim ovo, su stvarno hoštaplerke. Znaš, žao mi ga, evo kao čoveka mi ga žao. I znaš, i onda sve to, ja se sklanjam, mislim, s njim treba da reši, on je samo po meni. A ne može po meni. Evo, ako vam
od brata žena, ta neka što je slađa, ona je bre gospođa dama, ona treba da vam objasni ko ste i šta ste. Ona prvo ne želi kontakt s vama. Znači Slađana Mandić nema kontakt sa njima i... Ne, zato što je žena normalna, zato što je žena gospođa, zato što je dama i zato što je očigledno skontala ko su i kakve su. Brat rođeni morao da joj ne znam šta uradi sa salonom zato što je htjela da ga rastavi od žene. Mislim, to su takve, to su takve one jezičare, one zle, one hoštaplerke, ono, i on, znaš, sam je kriv, ono, u to se on upleo i ima s tim dete. I sad ja se našla u toj situaciji da po meni takve pletu. Šta Asmin kaže na ovo sve? A šta onda kaže mučenik? Šta više da kaže sem, eto, što klacki, mislim, ono, da uzme malu i da je skloni od svega toga. Jer drugačije kako imati mira, oni će stalno da ga proganjaju, da prozivaju, ne šalješ pare, neće zbog vas. Šta onda da, jel vam, šta malu stalno trpate tamo vamo ovo, jel vam smeta, jel vam mala na teretu, jel problem ako pored čet i nju sad imate dok vam je ova u realitiju koja je isto to dete ostavila. On je njoj, znaš koliko novca dao samo da bude majka, da brine o detetu, ako već njima u odnosu ne ide. Da, to se nam... I ona ostavila dete, otišla u reality, napravila sve ovo. A koliko ima istine u tome kada je, ja se sjećam jedne Asminove izjave, to je bilo negdje na početku kada je i krenuo sam reality, on je izjavio da je on slučajno napravio njoj dijete. I da je to bila neka žurka, čini mi se u Švajcarskoj, ako ne griješim, gdje je ona njega nakon, on je mislio da će to biti na jednu noć, kao pokupio sam je u nekoj kafani, međutim ona je nakon nekog vremena njega pozvala i rekla da je trudna. I on kaže, ja zbog ljudskosti, prvo sam sumnjao da to dijete možda uopšte nije moje, jer sam znao negdje otprilike onako muški, gledano muškim očima, kakav to može biti profil osobe. Međutim, eto, negdje posle je na neki način ona njemu i dokazala da je to dijete njegovo i onda sam ja to, kaže, prihvatio i eto, tako smo uplovili u taj brak. Je li to istina? Pa, tačno je. Valjda je to bilo za vreme korone. Da li ona bila, valjda to u Švajcarskoj, ona je radila isto to u Bujanovcu. Šta? To što je radila u Švajcarskoj, to je radila u Bujanovcu. U Bujanovcu, da. On mi je to rekao, znači... Bila je sa istim čovekom što je bio sa, da ne spominjem sad, zato što je trudna. Isti taj neki valjda što je izbacio iz auta na autoput, i Anela je bila s tim muškarcem. Aleksandru Nikolić. Neću da spominjem imena. Znači, taj čovjek koji je bio povezan sa Aleksandrom je sada bio povezan sa Aneli. Bili su u vezi, da, i on je rekao, Asmin mi je rekao da je ona radila to u Bujanovcu. Šta već trebalo je da se valjda prebaci Švajcarski ili nešto preko granice. Pisali su se tu nešto preko Facebooka, on je to hteo da pitala imaš neku pomoć. On je tu neki kamion strpao i imali su odnos taj, valjda tako su se odmah. Ne u kamionu, bila je valjda kod njega kući 2-3 dana i to. I tako se desilo to da je ostala trudna i prihvatio on to. Znaš, i onda se da u 7. mjesecu dešava da nju hapse zbog cele te afere koferi. Mislim, svašta tu ima. Mislim, i on je prošao pakao. To je neka njegova karma i šta. To još stoje, ali šta mene diraju, šta ja imam sa svim tim? To su njihovi odnosi. On ima sa njima dete, on je nekad sa njima nešto. Šta mene dirate? Šta sam vam ja kriva? Ja sam bre žena ostvarena, niti mi treba njegov novac, niti i njega sam terala od sebe. Neće čovjek da vam se vrati, mislim, šta hoće više on od tebe? Ti njega što više tjeraš, on sve više tebi prilazi. Borio se stvarno. Stvarno se borio. Jeste. Što jest, jest. Ja znam da je on ratovao tada po društvenim mrežama sa svima. On je mene negdje isto spomenuo tamo i mene napljuvao, ne znam, Asmine Crni, šta sam ti ja uradila. On je mene ratovao s jednim bivšim učesnikom koji je bio povezan igrom života sa mnom i onda kao, eto, Dalila ovo, Dalila ono. Ali dobro, ajde, ja sam tada to razumjela, zaista nisam htjela da se oglašavam. Rekao, čovjek stvarno ne zna gdje bije, prvi put se nalazi u medijima, pa ajde, gdje ćeš da udariš, udarit ću po Dalili, misleći da je toj osobi Dalila tamo nešto sveta i to. Ma on je to koga je stigo. Znaš, on nije znao, kad mu se sve to desilo, ja ga isto blokirala i sve, znaš, i onda je on kroz taj Instagram krenuo, ako je on imao možda 50-100 pratilaca, znaš, i on je tu krenuo, on je došao do 15.000 tih reality ljudi, znaš, on je dobio ozbiljnu podršku i veteru. On je sad valjda ugasio taj profil. Mislili su ljudi da sam ga ja to nešto. On je sam to u jednom momentu odlučio i da ugasio. Joj, ti si ugasila profil 100%. Ne. Ne, stvarno, ne. Ja kako sad slušam Stanicu vreme, ja mislim da ovo ništa nije zabranilo. Joj, ljudi, Stanija mu ugasila profil, postala ljubomorna što je Asmin.
tako medijski je eksplodirao ovdje u Srbiji. Ne, sam je to uradio, pa tek posle toga smo mi stupili u kontakt, ali sećam se da su napisali neki naslov kao Stanija je pobedila, on ugasio profil, bilo mi čak nešto žao. Nisam više mogla da pratim šta radi, ali smo mi tad već bili u kontaktu i posle, ne znam, par nedelje smo se i videli. Ovaj, ali znaš kako, kad se to sve desilo, ja sam ga bloknula, bila u Kini, ono u hotelu i pratim samo... Nisam ni išla po fabrikama, ništa, samo sam pratila šta se dešava. Aha, i šta je radio. Sa lažom profila. Vidiš, šta lažno? Sa lažom si pratila, ako si ga blokirala. Pa, dobro, možda. Aha, neki asistent. Svi mi imamo po neki lažnje. Pomogao. Asmine, pazi se, Asmine, vrati ti taj profil, bolje ti je. Šalimo se malo, naravno, vjerovatno se i povukao, jer ne može svako da istrpi taj pritisak, jer ljudi, kao što sam vam rekla, ima svakakvih i... Ništa nije čudno danas kad dobijete i kletve i proklinjanja tamo razna i to više. Ja sam se toliko prije stresirala od toga kad ti neko napiše od trudnoće, dijete, majka, ovo ono. Ne možeš da vjeruješ da iz takve, iz jedne osobe, iz jednog čovjeka, da postoji neko ko može da proizvede uopšte ovaj, takve riječi. Ali dobro, navikli smo na to, da. Idemo dalje. Stanija, mene zanima, s obzirom da smo svi evo shvatili u kakvom ste vas dvoje odnosu, kakvi su vaši planovi za dalje? Jel imate neke planove? Jel radite na tome da očvrsnete još više vašu vezu? Da li planirate neki zajednički život? Da li u Srbiji, da li u Americi, da li možda u Bosni, odakle je Jasmin? Jel imate neke te planove? Da malo odemo i na malo ljepše teme. Ma znaš kako, ja ne znam samo kako posle svega tog linča i šta se desilo i meni, i njemu, i njegovoj porodi, kako smo mi uopšte... uspjeli da opstanemo uopšte u dobrim odnosima, korektno, znaš, ja ne znam kako i šta je ovo. Ja i dalje ne znam u čemu sam se, u kakvoj situaciji našli, šta se dešava, ali evo nek vreme sve pokaže. Ne mogu ništa konkretno da dam odgovor, neka sve vreme pokaže. Jer ja, na primjer, 1% nisam davala, ono, ni da ću ikad više razgovarati sa njim. Da. Dobro, bilo je dosta situacija kada si ti rekla ne treba mi ni on, ali ja opet negdje s druge strane vjerujem da je to sve bilo tada u tom žaru borbe za tvoj lični opstanak, jer ti si negdje, ajde da kažemo, sebi opet najbitnija, jer zaista jesi neko ko je sam sebi sve ostvario i ne može sada tebi da se nametne, bože kako mi pričamo ovdje kada smo na kafe, ali ja, to sam ja ljudi, malo sam se zanjela, oprostite mi, ali baš i ja se osjećam kao da smo kući, kod mene kući na kafe. Da, i stvarno jeste tako. Ti si neko ko je ostvario sve sebi i zna se i za taj stan da si kupila, taj penthouse i da si imala jedno auto pa si kupila drugo novo auto i da si živjela i radila u Americi i tvoji čajevi i tvoje trenerke one za fitness. I proputovala pola sveta i završavala fakultete koje kako... i naslovne strane i onda svašta kao nešto. Meni sad treba muškarac da mi daš i naravno da kupi Asmin se tu pojavio jedno, Asmin sada po mom mišljenju tebi može biti samo potpora i vjetar u leđa da te podrži za dalje tvoje planove, isto tako i ti njega. Ali sada je on tebi baš nešto financijski potreban, ne bi se složilo sa tim, ali mislim da svakoj uspješnoj ženi pored nje treba da stoji muškarac koji je isto uspješan. Ako ne, više da bude bar približno, a može i više, što da ne. I da vas dvoje budete jedno za drugo tu. Mislim, ja sam sa tobom negdje pričala, prošle godine smo imali neki razgovor onako na telefonu gdje si i ti meni dala neke savjete i neke smjernice gdje sam ja tebi rekla ne, moj život se raspada, ja sam gotova, ja više, stvarno ja sam tako pričala. To neko da je slušao. To nije bilo prošle godine. Ja sam i plakala. To je bio jun ove godine. Bukvalno mjesec dana pre nego što ću ja da upoznam Asminu da krenemo to. I onda je ona mene... Dalila me zove, jer kod ona ajde se, pošto nismo uopšte ni pričale posle realite ništa. Mi smo se ispričale jedno sat vremena posle razgovora. Ja si mislim, ovaj razgovor neko da je slušao u medijima. I ja posle. Ju Bože. Kud nisam? Ja kud niste, a neke pubice da ste upacili tamo. Ali znaš ono, e... Ali meni kaže Stanija, Dalila, nemoj da se sekiraš. Naići će neko ko će prepoznati tvoje kvalitete. Ja kažem, ne Stanija, moj život je gotov, ja sam gotova, ja više nemam volju za dalje. Ona kaže, vidjet ćeš, desit će se. I stvarno, eto, nakon izvjesnog vremena i u mom životu se pojavio neko ko zaista se trudi oko mene i smatram da je to osoba koja je vrijedna apsolutno
svega onog što ja žrtvujem i što on žrtvuje za mene. Tako da mogu ovako zvanično da kažem da sam srećna i da me apsolutno ništa više ne interesuje u životu. I da dodam, stvarno je, ja bar se radujem i lepo je vidjeti da neko ko nije imao određen period, duži period sreće u ljubavi, da ga vidiš konačno srećnog. Bar ja se uvek tako radujem. Jer i ja sam prolazila kroz situacije, važim kao za jednu od najpoželjnijih devojaka na našem prostorima, onda se mislim, pa Bože, ja uopšte nemam sreće u ljubavi, stalno neki promašaj, nešto ovo, nešto ono. Ne znam ni ovo sad kako će sve da se završi, ali to je život. Ideš, živiš, prolaziš, ja stvarno verujem, ja verujem u ljubavi, verujem ako vrediš da će se na kraju pojaviti taj pravi koji te zavređuje. Pa jeste. Samo da nešto, sad kad smo spomenuli jedan auto pa drugi auto, da li se sjećaš s tvojeg Peugeota CC26? Da! Da li znaš možda kome si ga prodala ili dala? Mogde? I ode na Peugeot. Čekaj, samo ovo sekundu, molim ti. Ne, zato što... Drugarici iz Emona, Renault Beogradu. Ja mislim da sam ga od tamo kupila ili ako se tamo prodao, ne znam. Ali sljedeći kupac sam bio ja. I dolazim ja da kupim auto i mene lik kaže, e, znaš šta, to ti je Stanija vozila. Ja kažem, čim je Stanija vozila, brate, daj ga odmah. Tako da taj auto je posle završio kod mene. A čekaj, ali voziš sad taj auto? Ne, posle sam imao neku saobraćajnu nesreću pa se malo slupao, ali... I ja sam ga lupala. Slupanje, lupanje. Ali sam se jedva odvojila od toga autića, to mi je bio ono prvi, znaš, kabrio, spustiš krov, muzika, jedva sam se odvojila od njega. Da. Baš je bio dobro, da. Ali sad sam se setio toga kao od ne, ja moram... Znaš što je najjače bilo? Kad sam prodala stan u Novom Sadu, moj prvi devojački stan, i to sam super... To je onaj bijeli stan sa roze, sa big detaljima. I onda posle su stavili ti novi vlasnici kao... Izdajemo stan najpoznatije naše starlete. Stvarno? Da, više su se ljudi zalijepili. To je još od Kristina, sadašnja žena od Kristijana, je čak bila iznajmila i onda živjela u tom stanu, ima slike. Bože, viš ti koliko to povezano se. Ljudi, ništa, mi nastavljamo sa pričom. Svakako nećete biti neobavješteni, znaćete vi o čemu mi pričamo, ali mi moramo da idemo na prvi, zamisli, prvi pregled dana za večer. Koliko smo nas pričali. Prvi pregled dana. Za večeras. Ne, ja se izvinjam, treći highlight, nije prvi pregled, treći highlight, Stanija, oduzela si mi, znači, kompletno vrijeme ovog svijeta, treći highlight. Moće će bude haos. A? Moće će da bude haos. Što bi bio haos? Pa zato što je bolesno, znaš ko me pita. A nemoj da je diraš. Da boli me k***. Hoćeš ti da je diraš? Šta? Pa da ti priđe, naravno, neću da je diraš. Boli me k***. Pa nemoj ti da mi pričaš da ću ja da radim. Ne pričam to. Nemoj da mi pričaš da ću ja da radim. Što se diraš na mene? Znaš što mi se praviš pametno? Ja se ne pravim pametno, nego ti pričam. Ne interesuje te to. Nemoj da je diraš, što se ne dira. Ne interesuje te. Što mi ti pričaš da ću ja da radim? Ne pričam ti, nego što mi se ti meša ako ti ona ne dira. Pij to pivo i uživaj. Pa što meni sad pametno šta će? Pa šta mi pametno ti da ću ja da radim? Nema šta da mi pričaš, ti ja znam šta ću da radim. Pij pivo i uživaj. Pa šta te briga? Ne interesuje te, druže. Što urlaš sa mene? Pa mi ti pametno što kada ja znam šta ću da radim s njom, brad. Nemoj urlati na me. Dobro, nemoj da me smaraš glupostima. Onda mi se izviniš što uvijek. Nema šta da ti se izvinjam, drugo. Ne, to plaši. Ne držu se meraš sa mene, ništa ti nisam pravila, brate. Da se meraš. Nema da komentariš iz ništa. Nema šta da me štiti. Dobro!
dobro. Izrati se na mene, ajde, brate. Ajde. Neću, budem se ajde. Više. Dobro, nećeš, gotovo više. Ajde, ispišemo da. Ajde, mamo. Ajde, polako. Ajde, popijem. Neću popijem ništa. Završila sam s njim i to je to. Znači... Šta, kaže mi lady da je hteo da te zaštiti, ja nemam pojma ništa. Ajde, nek ne sere ona. Šta je bila? Ne može niko da urla na mene. On zato što je nadrndan zbog nje, urla na mene. Razumiš? Nisam ti ja kriva, brat. Pa on je uzeo pivo za tebe i za njega. Ma boli me baš tebe. Za koga je uzeo pivo i šta je uradio. Koji čovek ko hoće od mene, kad me ne zanima, ni 2%. Ja baš pričam malo, bre, koliko si ga iskulirala, brat. I kad ga je provocirao ovih poslednjih dana, nešto je pomenuo danas čak. Ma na da. Brajanje. I ona kaže hvala, pojede keks i nastavi da mi je na način da to mogu da iskulirati. Način si tamo. Da, ne mogu da iskulirati kad je neko svoje dete, ne mogu. Treba to da radi bez veze, brate. I to mu i ti stalno govoriš. Kao da hoće svađu sa mnom, neku, ne znam, pojma nemam. Da je poslednji na ovom svetu, ne zanima me. To nije objavljala. Ja mu kažem što to radiš, brate, što provociraš? On šta ti kaže? Kaže, neću ja da dozvolim da neko laže ovde. Priča ovde o mom detetu. Ja sam rekla, ja sam završila sa njim i ništa me ne interesuje više. Vratili smo se u studio, poštovani gledalci. Idemo na prvi pregled danas za večeras, pa ćemo nastaviti priču sa Stanijom. Dan 136. 12.05. Prodavnica je upravo otvorena, ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete, u radnji ne može biti više od 4, a radno vreme je do 13.30. Podsećamo vas da prednost pri kupovini imaju odabrani i da oni prvi kupuju. Pozdrav, veliki šef. Ajmo, ajmo! Pozdrav, šefe. Veliko. Trk. Trinaest i 17. Televizora, da. Možeš naš lome. One što mi tako vaspitavao. Meni ne možeš. Odbije do ovog čoveka. Odbije do ovog čoveka. Ti imaš mene, ja sam prala sudove, ti si došao i krenuo da mi pričaš. Ja sam uzela samo trebno za svađu. Raži i svađu, odbije do ovog čoveka. Ako može, neko može, ako ne može, ne može. Odbije do ovog čoveka. Sobrano da si rekao da ja nemam ništa u tvojoj kući, ima moje tašne su tamo, obuća, tri kofera garderobe, kompresor, koji vi nikad niste imali, ako ja tebi dobro došao. Sve si ljudi u pravu za tebe, ajde, beži po crko. Svađu. Nemo kad ti izađeš pre mene, spakuj mi stvari. Pa pošliš na dresu. Dario, na dresu pošliš. Mala, tati tati Sve što si uradio zarad realitija si izgubio. Ja te boli, fake, odvratan, radiš na silu. To ti svi bili preči nego ja, to pa ćeš videti kad izađeš. Svi su mi preči nego ti. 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 A mene je sramota što sam te volela. Aj, tvoj tati, volela si.
tvoj i tvom tati isto. O, novice, novice, kralju, kralju. O, novice, novice, novice. Moja ti si uvijek stati iza mene i biti uz svi mene. Svi su mi preći nego ti. Da. Novice, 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 novice. Ja ti otplatila mama kredit, novice, auto je za kompi. U decembru, auto je plaćen, znaš dobro, o kombi, u decembru otplaćeno. Novice, da, da, da. Novice. Ja ti rekao mame da novice, nisi platila pare, da slagali. Novice. Majku, novice. Ako nisi, ja upravo je saznala da duguješ svi su mi preći nego ti. Da. Svi su mi preći nego ti. Upravo je saznala da živi dalje, novice, duguješ pare. Novice, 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 da verice, a novice. A rekla ti njoj kad ti je dala pare da si platio. Propale su ti mamine pare. Oj, beži od mene, to mamine plaću. Pare su ti propale. 14.26. Šta da vidiš mi? Hoću da mi će da... Šta, razgovor dobaviš sa Mićom, šta? Hoću da Miće da odiš. Pa, a što moraš, šta? Šta sa Mićom dobaviš razgovor? Šta za mene da pričaš sa Mićom o meni? O moje vezi ti, o moje vezi ti da pričaš sa Mićom. Ja ne pričam sa Mićom o vezi, ne pričam ni sa. Ja pričam sa mojom devojkom o moje vezi. Ako ćeš da pričaš o moje vezi, znači neću da pričaš o moje vezi, brate, ni sa kim. O tvojoj moje vezi. Ideš do Mića, pričaš o tvojoj moje vezi. Šta si ti? Ko ti to rekao da ćeš da pričaš o tome? Kad se Miša priča? Pa ne razumem, o čemu da pričaš? Pa ti si odmah već skrojio film da će ove... Pa ne, ne kapiram koja je poenta, šta, reality, šta? Šta je poenta? Pitam te... Bolestan, pa nisam bolestan, ne, nego nećeš da pričaš sa njim o moje vezi, brate. Nego ćeš da pričaš sa njim. Vidi, to nije tvoja veza. To je naša veza. To je naša. A nećeš da pričaš sa njim o našoj vezi. Ja nisam rekla da ću o tome da pričam. Nego čemu ćeš da pričam? Idem do Miće, sam rekla da pričam, da ga pitam nešto. Znači, nema veze s vezom. I ne moram da ti podnosim račun. Ne za tebe. Ne za tebe. Evo ne za tebe. Za reality šta? Za hranu. Evo, za hranu. Nećeš da pričaš, ja ću sada da dođem tamo o našoj vezi, nećeš da pričaš. Ma u kojoj našoj vezi? Pa lepo, vezi našoj nećeš da pričaš. Ma neću da pričam, pa nisam ja bolesna da pričam o našoj vezi. O našoj vezi nećeš. Pa kakva naša veza? Si ti normalna? Ajde, pusti. Ma ne razumem. Ostavi me sad na miru. Ma ne razumem šta je pojma. Idemo hrani da ga pitam nešto. Kakva veza, bre, pa tali me s glupostima. Šta, nutricionista? Ba tali me. Brate, nemoj da me nervi. Mijona, Mijona, lepo ti kažem. Brate, nemoj da se igraš sa mnom, nemoj da me drkaš ništa. Ma pitaću ga za tunu, brate, kakva veza, kakva si lud? Kakva tuna, idem da pričam sa njim. U realitiju nećeš da pričaš sa njim o našoj vezi. Neću. Nećeš, sad ću doći tamo. Nisam ni htela. Nisam ni htela. 14.48. Sad je on razbio moju činiju. Dobro, razbio taka, ja pustio. On je takav, znači on tako ide razbio. Meni kaže da mu ovo prvi put da sa mnom tako nešto razbije, kad je razbio Šolju. Je li takav ili nije takav? Ja nisam pratila kako se ponaša u vezi. Gledaj, da ti objasniš sa tvojom drugom. Da ti kažem jednu stvar. Ja. Ti moraš da imaš osjećaj za sve u životu. Ako nemaš osjećaj za sve u životu, imat ćeš problem. Ne mogu tebi ja da pričam da je neko ovakav ili onakav. Ti moraš ide sama da vidiš ko je kakav. Kad vidiš ko je kakav, onda ga na taj način zavoliš, razumiješ. Ti si možda, vjerovatno malo, kako se to kaže, ušla su u vezu, malo, razumiješ, iznenada, ne razmišljamo o nekim stvarima. I sad je to samo naplata za neke stvari. Sve što da dođe na sve, ako vas dvoje budete, jedno drugo poštovati. Vratili smo se u studio, poštovani gledalci, nakon prvog pregleda dana. Marko, saslušali smo Staniju pažljivo, progovorili nismo, ni ti, ni ja. Ja taman pođem, kažem, izvini Stanija, ma kakvi, ona mene ne sluša uopšte, ona po svom, ali nema veze. Ja znam da je ona jedva čekala da sve onako ispriča, da se otvori konačno bez potpitanja, bez nekog uskakanja i da onako konačno pričaš, što se kaže narodskim jezikom, da te svi razumiju iz duše, ovo je bilo iz petini žila. Ona je lijevo, desno ispomirala se. Šta ti kažeš na ovo? Ja kažem da je Stanija, ovako, koliko sedim pored nje već nekih sati jače, mislim da je mnogo zaljubljena, da je jako srećna. I mislim da je ona prevazišla sve ove njene probleme koji su, ovi koji su ih pravili, oni su ih sami i sebi opet, što si rekla, upali sebi u bunar ili kako se već kaže. Tako da, Stanija, što se mene tiče, ti samo napred.
i samo hvala. Svoje i mislim da stvarno sve što ste prošli stvarno zaslužuje da ima jedan lep srećan kraj, jer vi stvarno ste prošli sve i sve. Da li se zaista prava ljubav stvara onog trenutka kada se u toj ljubavi pojavi borba? Pa da, tad se zapravo, pa ona je mogla da prekine pre, eto, kad je to bilo u avgustu, u septembru, mogla kaže aj zdravo i onda to ništa ne bi bilo to. Ali ovdje ide velika, velika borba čast sa gospodinu Asminu da se bori sa svim ovim i da se bori sa nama medijima i da se bori i na društvenim mrežama i da se bori i sa tobom, da mislim šta god da ste privatno, kako god se on borio sa tobom, ali se borio da ti dokaže da nije sve to tako kao što izgleda. Ma čovjek morao da se bori sa svima, sa cijelim svijetom se bori. Čovjek je bio u velikoj borbi, ali... Na kraju i Stanija, kao što se kaže, šlag na tortu i ona ga bila otkačila, onda borba i sa njom, kako njoj dokazati, jer opet je ona tu osjećala se kao neko koga je, na primjer, neko iskoristio, da li za medije, da... Otkud je ona znala u tom trenutku da možda i on ne koristi situaciju da dođe u medije? Ma da, ja sam u trenutku pomislila da sam ja tipovana. Da je to dogovor da sam ja tipovana, znaš, sve se desilo nekako na brzinu. Krene čovjek svašta da umišlja u tim trenutcima. Ali početak priče, ja sam bio baš kad je počela, mislim, zadruga, kad je bio Elite, to jest, kad je bilo finale, ja se sjećam da je to bilo ljudi, ova Stanija je otela muža, razumeš? To je odmah bio ono kao u fazonu haos. I mi smo svi bili u fazonu što se sad ovde dešava i ko je sad ovde dalje, ovo sad neka priča, da li se Stanija druži sa Aneli, pa su ono kao ajde malo dignemo famu i ovo haos da pravimo, ali umeđu vremenu kasnije šta se sve izdešavalo, a dešavalo se mnogo toga, stvarno smo i evo sad na kraju vidimo šta se dešava i šta radi ova. Ali moram da ti kažem da ja kad sam radio Elitoviziju, ja njoj kažem u tom trenutku kad je završila svoj nastup, ja kažem, jao, ti mene toliko si večeras osjećala sve vreme na Staniju i po igri, i po plesu, i po osmihu, i po svemu, a ona... Sva sreća, da. Ona je sva srećna što se ona... Ona je fan zadruge. Ona je godinama gledala zadrugu. On je meni pričao, kaže, ja dođem kući, ona masna kosa na vrh glave, flašica bukvalno se ucrva i samo gleda zadrugu, znaš. I onda je njoj to bilo, ona je uspjela u životu kad je ušla u tu zadrugu. Zato što, valjda kako je saznala da je on u Majamiju zbog mene, ona je samo napisala ovo je najbolje što si uradila u životu i valjda ga blokirala ga, znaš. I onda se ona spremala za ulazak i sve ovo. Tako da da, o njoj je ovo, ona je na vrhu. Mislim, poslije tek je isplivalo ono da je ona bila reporter kada je htjela da bude... Ne može preko drugih leđa. Zato što ja neću ovdje da kukam, ali ako prolazila si neki medijski linč, i kogod je to prolazio. Ja ne želim da pričam taj deo. Evo dođem u emisiju Sređena, Nas, Mene i to. Ali to su nervni slomovi. To su plakanja. To su da ti je kraj života. To je sve ono što drugima ne prikažeš. To niko ne zna. To je duševni bol. I onda porodica tako da te gleda. Znaš? A i ujedno i porodica prolazi kroz to. Tako je. I ni kriv ni dužan. Njima mora da se vrati sva ta bol, to što smo mi uradili. Jer nisam im kriva ništa. A to su situacije što sam prošla i samo ko je prošao tu muku može da zna kako sam se ja tad osjećala. Ja sam tad bila biljka. Mjesec dana ja sam bila biljka. Ja onda dođem pa odem kod frizera i kažem idem sad ovo profesionalno da odradim emisiju, amidž i to. Ali šta, kako sam ja to sve emotivno, dušeno... I one nisu stajale. Linč, znaš koji linč, nisu stale. Oni i dalje se ne zaustavljaju. Misle li na Boga? Pa to mora da im se vrati. Znaš, ne možeš preko drugih leđa. Sve onda mora da ti se vrati u životu. Svi mi možemo da uspijemo na ovaj i na onaj način, ali nemoj nekog da povređuješ, nekog da gaziš. Ma naravno će... Zato ova popularnost koju su dobili preko mene, verujte mi, ja sam to od prvog dana govorim, zato što izaći će im na nos. Ne možeš ti nekog da uništavaš nečiji život, psihu i sve to, zarad šta da postaneš popularan. Mora da im izađe na nos. Kad? Tad. To je to. Da, to se svakom od nas vrati. Ne možemo sad da kažemo samo njima. Kogod, ja, ti, danas, sutra, Stanja, bilo ko da je naštetio nekom drugom, to se obilo o glavu. Ja sam prva koja kažem da sam u tom trenutku jednu osobu povrijedila zarad neke svoje sreće u tom trenutku misleći da je sreća. I naravno da se to sve poslije meni obilo o glavu, ali... Opet kažem, na kraju se ispostavilo da je svako srećan u svim tim završnim pričama na kraju i to je negdje najbitnije. Svi ti učesnici koji su učestvovali tada u tim nekim mojim brodolomima,
Sada su svi srećni i to je najbitnije na kraju i ja sama sam srećna, ali su prolazile te faze, što kaže Stanija, kada se lomiš, kada gledaš i tvoju porodicu koja se lomi zajedno sa tobom jer tebe vide uplakanu, tebe vide raščupanu, tebe vide da ti nije do života, a onda se na kraju svega toga potrudiš da među svijet i taj narod koji nas svakako pljuje po društvenim mrežama, izađeš sređen i nasmijan i onda oni kažu vidi, vidi ove što se sredila, ništa njoj nije, ona uživa u svemu tome, a niko ne vidi tu neku drugu pozadinu koju na kraju ne treba da vide. Ljudi ne treba da vide kada si nesrećna. I dupli standardi u samom realitiju, na primjer, evo ako se sećam, Maja i Janjuš. Janjuš je tad bio oženjen, ima dete. I Mića, Đedović su bili za to. Kao to je velika ljubav da uđu u vezu. Znaš, oni su znači bili za tu vezu da Janjuš treba da ostavi ženu da se razvede to. I onda isti taj Mića i Đedović sad brane, na primjer, ja sam najgora, prave me monstrumom. Ljudi, to su naslovi išli da sam ja monstrum. A ovu sad, na primjer, štite. Misli. Znaš, i onda to kad sve vidiš... Ali Stanija, ti kao neko koji je bio učesnik i Farme, i Zadruge, i bila si u tim raznim projektima, i neko si koji je medijski eksponiran godinama unazad, nije to od juče, nisi se ti juče pojavila na malim ekranima, trebaš da znaš da kada si zatvoren u toj kući, kao što su eto sada i Đedović i Lepi Mića, da se oni jednostavno vode time što je plasirano u realitiju. U tim trenucima je bilo plasirano svima, znači i nama koji smo na polju, da si ti ljubavnica i da si ti neko ko je oteo muža. E sada kako vrijeme prolazi i kako se otkrivaju sve te neke tajne koje nismo znali, kao eto sada i za Alena i kao za mnoge stvari koje će još tek da isplivaju na vidjelo, tako će se mijenjati priča u realitiju. Tako će vjerovatno i Đedović da promijeni mišljenje i Lijepi Mića, pa će možda da udare na nju, ako im u tim trenucima bude ta tema bitna i prioritet. Pa super je ovo što se desilo pola realitija, da slučajno same se ukopaju i da dođe do preokreta. Znaš, imamo mi situacije kad uđe neki folirant s nekom pričom, pa fura do finala, do kraja. Pa tek sljedeća sezona dokazuj, krive, ispravljaj krive Drine, ne znam. Znaš, ovo, hvala Bogu, eto, brzo im se vratilo i obrnulo se da doživimo ono u pola reality, aha, raskrinkani ste s tom pričom, ste ušle, glumite, a vidi šta je sestra otimala tuđe muževe, rastavljala, ova ima ljubavnika, hoće da razvede tog Alena, pa su navijali za tog rođaka isto, znaš, i sve su u tome, a pripisivali, znaš, super, hvala Bogu da je tako, mislim, ako me razumeš, ima, bukvalno do kraja, ne možeš da folirante ovaj... Šta je Asmin? Zanima me, s obzirom da Asmin, eto, nije naš gost i jednostavno negdje se dugo nije ni oglašavao za medije, ali vjerujem da hoće da će on dati neki i svoj glas i onako pečat. Šta je on rekao, to jeste gdje ste se zadesili u trenutku vas dvoje kada ste čuli za Alena? I kakva je bila vaša reakcija, to me interesuje. Znaš ono, jeste se pogledali, jeste bili u fazonu šta je sad ovo, je li bilo ono, ma ja sam znao ili pretpostavio sam ili... Ili je bilo istraživanje ko je Alen, pa na kraju da dođi do informacija ko je Alen, kada se sve to desilo? Ajde malo nam to ispričaj, mene živo zanima. Pa ništa, samo ovaj, ujutro je stiglo od fanova gde dole sa sve prevodom, znaš. Aha, on je isto to gledao i bio u šoku. Ovaj. I onda ja pitam, je li to neka šifra ili... I onda mi je objasnio da postoji taj Alen. I da, znači, to, on je znao, i da je to kao kućni prijatelj. Mislim, druže, vidite nju kad pitaju, kaže ovaj, Zalena, pita nju, Đedović, to mi je hit, jo, meni ovo sve hit, pita nju, kaže, dobro, a taj Alen, je li on zauzet ili nešto? On ovako, pa ima neku ženu. Kaže, kućni prijatelj, on je kao prvo rođak bio, pa šifra za auto, kućni prijatelj. Ako je on kućni prijatelj, kako možeš, pa ima tamo neku ženu, valjda je onda ta žena kućni prijatelj. Žena je onda dolazila u gostu. Znaš, ušlo ucvelje na mene da sa ovom pričom, onda kaže, pa ima neku ženu. Znaš, kao že, šta je žena? Kao nemaju djecu, pa ko šiša ženu, znaš. Da, pa presmešna bre priča, one se, one žive to. Zašto su uvijek djeca mjerilo za nečiji brak? To mi nikada nije bilo jasno, jer dosta ljudi u kompletnom ovom svijetu postoji koji nemaju, nažalost, djecu i nisu se ostvarili kao roditelji, ali imaju, na primjer, uzmu kućne ljubimce. I njima su ti kućni ljubimci sve na svijetu. I znamo, evo, ti si neko ko živi dugo godina u Americi, ali aj sad da izostavimo samo Ameriku, kompletan svijet, koliko su
posvećeni tim ljubimcima. Koliko ti ljubimci po svijetu imaju prava, ne znam, i po tim prodavnicama i po kafićima i nema tih zabrana da životinja može negdje da uđe. I onda neko dođe i kaže, ma kakav je to brak, nemaju djecu. Da. A, na primjer, ne znaju za nečije probleme. Ali zato što ima ona priča, znaš, ono kao, ma znaš, kao, ostaju u braku zbog dece, aha, pa onda kao, znaš, nema decu, kao po, šta onda taj brak nema nikakvog smisla, znaš? Znači, zbog toga. To su te neke stvari koje su totalno budalaštne, ali... Da, moraju ljudi da imaju svest da neki ljudi se vole, a ne mogu da se ostvare ja poznajem, ulozi roditelja i prolaze, znate kakvu bol, neko ko je možda doživeo ili bio u dodiru s takvom situacijom. Tako da ljudi samo moraju da imaju svest i da misle na Boga, a ne odmah nekog da ideš da osuđuješ. Ali rekla sam ti, to je tema o kojoj ću ja jednog dana pričati. Nismo mi jedine, ima, to se već priča u Srbiji na konto te teme. Ja sam zaista prošla možda neki pakao, baš i tad kad sam imala i taj razgovor s tobom, jer sam tu bila onako, negde sam te osjećala, nisam želela puno da pričam o tome. I onda ljudi uzmu i osuđuju te, a ne znaju zašto možda neko se do tad nije ostvario u toj ulozi. Ja jedva čekam da imam svoju decu, volim decu, meni je stvarno i moja porodica svetinja. I ja tog mog psa Pabla, i on voljeniji, zaštićeniji i živi, možda bolje brinem o njemu nego neko, na primjer, o svojoj deci. Znaš? Tako da, nemojte da udarate na tu temu dok ne znate zašto neko... Ima ljudi zaista koji ne žele, na primjer, da se ostvari to. Pa dobro, i to je negde njihovo pravo. Ali vi... A ima i koji se ostvare pa ne vode računa o toj djeci i ta djeca budu onako čisto tu. Ali oni koji su se... Čisto da kažeš da imaš djete, Bože moj. Oni koji su se ostvarili u toj ulozi, imate vašu decu, budite srećni, čuvajte, uživajte u tome, nemojte da osuđujete nekog ko nema ili da upirete prstom, jer ne znate možda zašto to. Znači, budite srećni, zašto nekog uniziti ili to tako, oni rade greh. Znači da su negde nesrećne sa svojom decom, da možda i same su nesrećne što su rano rodile, što imaju muku da odgajaju. Znaš, i onda idu i tamo nečiji život mrzi neku fru. Onda budi srećan sa tim. I možda taj neko ko nema će biti mnogo bolja majka jednog dana kad se ostvari u toj ulozi nego, na primjer, ti koja nekog osuđuješ za to. Tako da... I danas, sutra i da usvojiš dijete, bit ćeš bolja majka nego možda od nekih koje su imale priliku i da rode i da se ostvari u toj ulozi pa su djeca završavala gdje su završavala. Što kažeš, to je mnogo bolna tema i mnogo teška tema. Nećemo se sada držati toga. Mene zanima... Ja sam neko koja tebe poznaje i znamo svi da je tvoja majka jedna divna gospođa, jedna žena koja je uvijek, ajde sad možda, ali reći ću tako, uvijek o svom djetetu, o tebi pričala u superlativu i nikada nije rekla da si ti nju nešto razočarala, da si ti njoj nanijela bilo kakvu bol, kao što znaš da imaju medijski ratovi majki, čerki, ko je kome tu, šta su dužni, zašto se ova udala, zašto se nije udala i tako dalje. Tvoja majka je uvijek govorila kako si je ti slala i na putovanja, kako njoj nikada pored tebe ništa nije falilo, da si uvijek bila tu za svoju porodicu i to se provlači godinama kroz medije. Ja se sjećam jedne tvoje rečenice na farmi kada si rekla prvo što sam uradila kada sam izašla, da li je to bilo iz realitija, ali sad nemoj me držati za riječ, kada si rekla ja svojoj mami napunim frižider. I kada ja znam da moja mama ima pun frižider, ja sam srećna. A šta ti radiš u svom životu? Neko je tebe isto tada u tom trenutku osuđivao, ne mogu tačno da se sjetim šta i kako. Moja majka je žena koja je sa 30 godina u zlu, u ratu i u jednom danu izgubila muža. Moj otac je bio ubijen, izgubio život za zemlju Srbiju. To već mnogi znaju. I ta žena je preko noći ostala bez muža, bez kuće, imovine, bilo čega, sa torbicu na rame, sa malo dokumenata para. Uzela mene i brata, ja sam imala 10 brata, koliko 6 godina, i krenuli smo u izbjeglištvo. Ja sam ono malo dete iz one kolone. Tako da moja majka je zaista prošla pakao, imala jako težak život, gde je čitav svoj život posvetila meni i mom bratu, da u toj imali smo pa nemali, pa smo opet imali. Samo se posvetila da nas izvede na pravi put, da budemo dobri ljudi i da završimo fakultete. Nikad se nije više udavala i život je posvetila nama i živi život kroz nas, kroz svaki naš ispit, kroz svaku našu muku, kroz svaki naš uspeh.
Nije mi nikad ništa ni branila, zato što je možda njoj u mladosti sve bilo branjeno u životu. Ovaj, i ona je meni sve. Ja oca nemam, ona je meni sve i moj brat, oni su moja svetinja. I nisu nikad bili za taj moj medijski život javni. Nisu se nikad oglašavali. Ljudi su čisti, časni, pošteni. Moj brat ima pošten posao. Majka isto živimo od penzije, od mog oca, zato što je bio istaknuto lice u svemu tome. Ja sam birala ovo da idem u reality. Ja sam završila fakultet, onda sam se upustila u sve ove vode. Ja sam birala ovu sudbinu ili to bila moja sudbina. Žao mi je samo dok ja prolazim ove situacije, a trudim se, živim po visokim principima da nikad nikog ne povredim. A toliko mi se dešavaju neke situacije, žao mi je što oni moraju da proživljavaju neku bol i muku, da im to priredim njima ili svojoj familiji, koji zaista ljudi su nedužni u svemu tome. Ali znaš, ja sam njihova. Ne vole to medijsko da se eksponiraju, ali opet kad su bili neki finali, reality, znaš, treba da se pojave, da ljudi vide da mi se ne stide, nisu me se odrekli, tu su za mene. I ne znam, žao mi je. Šta majka kaže na cijelu ovu situaciju? Koliko je teško padalo kada je vidjela tebe u tim nekim trenucima slabosti? Kako ti je davala snagu? Šta ti je govorila? Da će sve proći? Je li imala neke posebne onako rečenice koje ti pamtiš i koje će ti zauvijek ostati urezane u sjećanju? Pa kaže samo da se sklonim i da će vreme pokazati sve. Jer kad si ispravan, naš Bog uvek uradi da pravda izađe. Ali u tom trenutku kad mi se tolika nepravda pravi da bukvalno o tebi pišu sve što ti nisi, oni koji su proživljeni, znači da čupaš kosu sa glave, ne možeš da veruješ kako sad sve to, a želiš, radiš sve drugačije u životu, a dešava ti se ovo. Mislim, znaš, tako da nije to lako, ali oni su uvek meni bili podrška i oslonac, nisu se nikad eksponirali, oni ne diraju druge ljude, ne zabadaju nosu tuđe živote, oni žive samo svoj život. I ja se trudim nikog da ne povredim, ali eto, i stalno trpim te neke udarce i ja sam ta koja... Ja sam borac, znaš, život ti stavlja situacije da bude žrtva. Ne, ja sam uvijek bila borac, nikad nisam bila kao žrtva, ne, boriš se, Bog ti da, tu situaciju ti se izboriš. I to valjda s razlogom si negde potpisao za tu sudbinu da se dešavaju te situacije i onda gledaš kako da se izvučeš iz svega toga. A i kažu da se najteži ispiti daju najhrabrima, tako da. Kažu tako, mislim samo, Bože, dobro ću više biti hrabri. Šta još da odradim, da. Ali dobro, Stanija, ja mislim da tebi baš ona, i Bože, ja sad ko baba majka, znači kroz cijelu ovu emisiju od psihologa do proročice na kraju, ali stvarno mislim, ja Bože, oči su mi se napunile suzama ovako kad pričamo neke teške teme, ali stvarno životne, iskrene i realne i negdje pozadina, da kažeš, i iza svih ovih kamera, onako kako se otvoriš i pričaš. Ja mislim da tebi predstoji tako lijep život i da će sve ovo negdje onako da ode niz vodu i ne znam sad što ti ovo govori. Ne znam šta je to onda. Šta sa mnom? Bila si u Americi kod dečka, mnogo si mi emotivno nešto. Da će Bog, zato što kažu ako iko... Zato što ja nju stvarno razumijem, ima dosta tih nekih situacija u kojima smo negdje slične i onda kada je slušam tako kao da u nekim dijelovima slušam sebe, isto tako znam da i ona, kada sam ja pričala neke svoje stvari, slušala kao da sluša sebe i eto tako. Hvala ti, Dalila, za ovu emisiju što si me lepo ispoštovala i nekako ovo mi je bilo kao ono da sam se sa sestrom, drugaricom negde ispričala, zaista. E, pa drago mi je. Tako da hvala ti ovo, jer ja ne znam da je bilo gde i druge da sam gostovala, da li bi ovaj osjećaj ovako bio. Joj, bilo je svašta i smijeha i nervoze i suza, ali nismo mi još završili, ljudi, ne rastajemo se još uvijek. Znači, čeka nas, sad je ostalo da nam uleti Jasmin ovdje, da kaže dokad više da je držite, puštajte iz Ludiću dok čeka, molim te Jasmine, strpi se, još malo provoza i se napravi par krugova oko Pinka, tu smo. Idemo mi na sljedeći pregled dana. Razumeš? Pričamo normalno.
Nenade. Ne, zanima me. Nenade, ne, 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 Saša. Nenade, ostani sa Sašom. Šta imaš da pričaš? Ostani sa Sašom, Nenade. Ostani sa Sašom. Ja, znači, hoćeš znači ponašati se kao djeca. Stani polako. Očito je vaš problem da ti smatraš da ona se dovoljno tebe ne posvećuje, a ona očito smatra da ti nisi u pravi, da ona i te kako je tebi privržena. E, to je vaš kralj problem. To je vaš problem, kralj. To rješite na najnormalni način, kralj. Kada smatra, znači, kada smatra da tebe će sama, puđenje sjedi sama. Šta je problem? Nije to razli deze, kralj. Nije to problem. E, to ali problem, ako, ti, na, ako krećem, pravim doručak, hajmo da jedemo, a važi napravo, pa nemoj, tjel, neću, idi, nenade, idi. Nenade, pa nemoj me, ne, nenade, dođi. Ne, ovako da da. Ja nisam taj lik. Saša, mi moj, ovako. Ja si pitao ovako fino kod za pitanje. Da li ga voliš? Rekla je, volim ga. To je dovoljno za ostalu bilo kakvu diskusiju i priču. Dva, da li bi mogla ovdje bez njega? Ne bi. Dovoljno za nastav bilo koje priče. Dobro. Tri, da li ti je lijepo sa njim? Da. Pa šta je problem? Problem, sad se nagim. Problem, ako ona, ne problem nego, ne, ajde da kažem, neslagane u tim nekim vašim prijateljima. Ako ona zahtjeva da u momentu bude sama, pola sata, to nije radski deziv, put da bude nije sama. Nije to problem, Mićo. Kako si joj pitao ćeš na Didić, rekla sam ne hoću da idem. Sama, stvar, neću da jedem, pardon, mi si izludeo što idem da pričam, što neću da idem. Što me nisi pustio, nego ideš za mnom, pusti me. Da se savjetuješ, pa rekla sam, neću da idem na Didić. Dobro, gde ćeš? Dobro, s kim ćeš? Gledam kako Ćaleta. Zašto me onda, kako ti kažem, neću na Didić, dobro, ajde ćeš, a šta ćeš? Brate, neću da jedem, rekla sam neću. Stolom hoćeš da važi napravi tople sendviče, ugrem. Rekla sam onda neću. Što ćemo da jedemo tople sendviče da se kojimo, okej. Ja znam što možda. Okej, napravi ti, ja ću da se važi. Hoćeš sa mnom da mi praviš što da jedem. A znaš možda se shvatiš jednu stvar? Da ona malo čudna i posljedna djevojka sa nekim svojim trikovima koje ima kao žensko, to je tako, mora da to znam ti šta je. Neko, na primjer, bi prčio da bude s tobom za 4 sata, dajem primjer, razumiješ, djevojka, neka ne bi. On je neko ko ima flik, mi je na spoloženje to, moraš je nevići i polako. Sata, da li će blizu druga? Šta nije problem? Nije problem, ali je problem ona kad meni rekla, ona kad meni sad rekla, kak ima problem, vi nemate problem, što će, to nisu problem, to su tako, problem kad neko nekog ne voli, to je problem. 15.06. Mijana, možda on sve je. Vidi, ali ništa ne primeni. On sve kao vidi pa ne kad pričaš ljudima. Pa ne promeniš mrvu kod sebe. Ja, kaže, mrvu pažnje nemam. Jel možete da startate iz neke pozicije da ste biti oboje zadovoljni? Jel možete? Samo ti kažem, to? Evo samo ti kažem. Jel pitao se, možete pa. Pitao umoj? Stani. Ja mogu, brate. On kaže, on uvek sve može. On uvek sve može i sve jeste. A sad kaže... Ona ne daje mrvu pažnje, ja ne daje mrvu pažnje. Ja sam rekao mrvu pažnje, ne daje. Mićo, nisam rekao mrvu pažnje. Ne rekao je da je on kriv, ispade da on sam... Ispade da sam ja najgori, da sam sam mrvu. Ne, ne, on je rekao da ti, da si ti neprošljene u svemu svijet dana kao ne vidiš nije... To ti kažem, ne vidiš nijednu svoju grešku. Ja vidim svoje greške. Evo to. Vidim. Nekad pogrešim, nekad ispredim, nekad ne mogu da ispredim. Ne, dobro, ne bih to sad fatala se zato ja. Bitno je, da ja ne pokazujem, ja... Dobro, ne možete tako pojeti. Kaš, meni treba mrva pažnje. Ti nemaš mrvu pažnje. Evo, ko sam rekao. Šta znači ja nemam... Ustaviš, pojmiš, zagrliš, ide pri kapu s kim moći. Znate mi što on tebe voli? E, pitan ti iskreno. Ja više ne znam šta da... Voli me, voli me. Ne, pa pitan to zmetno. Voli me. Voli me. Sad misliš da bi on mogao ovdje bez tebe da ovdje, da ušte funkcionične. Da niste zajedno. Šta misliš ako realno? Ne, ali da pokušava da izmanipuliša da zbog mene sve loše, ima problem u glavi. Ama ja nisam ne kažem ja da sve zbog njega. Evo, ja tvrdim da on ima problem, da ja nisam dobro, problem. Okay. Da on ima problem evo, sam sa sobom. Evo, on ne vidi sobom. Svoj problem. Ne vidi svoj problem. On ima svoj problem van veze. Ali ona bacuje na mene njegov problem, Mićo. Ti kažem da uvidiš i svoj problem. Slažem se s tobom da Nenad i mi svi imamo privatne probleme koje nema veze na vezu s krimstvenim brak, koji su rođeni kao takvi. E, ali ti ga moraš kao, ti ste ga tako zaboravili. Ja nisam znal da je on takav, evo sad namješta frizuricu, znaš, pući mi se tu. Ajde, skloni mi se, ajde izađi. Smiri se. Kosu, kao on čiške zalizuje. Gledaj, ti se svađate kao djeca od 12 godina. Da, da, navika ti da budeš lep sad. Milana, vi se svađate kao djeca od 12 godina. Da si mi činiju i zdravio si, sad si kao i izdrao se po kući da svi čuju. Nećeš ti se, mi ćemo naši vezi, pred svima si u roko kreter i sad ti došao češnaš mi te šiške tu. Sam sedim kod rekaba. Gubi mi se. Sam sedim kod rekaba.
idi ti kod Aneli pa me napušove, kod Aneli. Kupoli, mi se bre. Šta ti pričaš? Dobro, ajde, evo, smirite se. Molim, evo, sašao sam sve. Kapiram vas u potpunosti. Šta kapiraš? Evo, ko. Ti si neko. Daj mi, molim ti još jedno. Možeš šta hoćeš, evo. Samo se smiri. Samo se smiri. Šta da se smiri kada šiški jer to je što... Dobro, sve to vaša veza. U vezi ste, ti ga tako gotivi, šta ti ja... Mičo, ja nisam znala da on ima u sebi da razbije čašu, činiju, da baci. Da nisam znao da ona sve, da me od... piša po meni, da me od... da ne može lepo da priča sam. Ja nisam znao, dok me muvala, dok smo se muvali, ja nju, bila je savršena. Jeste znao da misli? Da. Da, ono muvanje bilo... Evo, čuš, ja pišem po njemu. A dobro što se kaže, tako mi... Pa šta mu radim, evo neka kaže kako pišem, šta mu radim? Evo, kaže. Podbada, 200 puta dnevno, sitnica, 50 mi nabije na nos. Ja kažem, brate, nisam robot, nemoj da me crtaj me kako hoćeš da pomeram ruke. Ali možete li bez odgovora na te... Ja je to tražim, ne podbada. Mijana, možete li ti bez odgovora, da te boli k***a, ti možeš to... Mišće, on mene podbada za sve i priča mi upravlja šta ću, kako ću da radim, kako ću da se ponašam, kako ću da govorim, kako ću ovo, kako ću on, ne vidi, molim. Ali pokušaj da si ide za svoje dobro da ga ne čuješ i on tebe. Kako je u tim momentima kad se to prozivate za tebe? Ja svoje greške vidim, ja svoje greške priznam. Ne, nisam skapirao ša... Ali, znaš šta je pojenta? Ne, ne, nisam skapirao. Ne, ne, nisam skapirao. Na ove te sitno sjeckane provokacije, to ne odgovaraš, ne čuješ to. I to će smešati. Ja 50 puta ako ti bodem, 51. put moraš da drugoš. Vi ste slični karakter. Vrlo. Zato se vi sudarate. Vrlo. Zato se sudarate. Oboje ste ters. Oboje na prvu reagujete. Nemate tolerancije. Vama je nulta tolerancija u svemu kraju. Što je loše za vas dvoje. To morate da popravite. Vratili smo se, poštovani gledalci, stišale su se strasti, malo smo popričali, dotakli se i nekih drugih tema. Evo, Stanija sada razmišlja, kaže Dalila, da ja dođem malo na taj TikTok. Šta fali kad su svi tamo, ajde da ja kažem, Stanija, što da ne, em si u treningu, em imaš tu svoju ishranu, imaš te svoje suplemente, imaš, povezana si sa Amerikom, tamo se pregledi plaćaju. Stanija, dođi na TikTok. Imam TikTok, ali to vodi moj tim, ne ja, i samo su bacili ono sa Instagrama storije, tamo imam možda 50-60 hiljada ljudi, ali kad sam čula sad koliko zarađuješ, eto mene na TikTok. Aj ti na TikTok, da ćemo mi da igramo mečeve tamo, da se zezamo i Marko kad živaće. Pa sad ne znam važno meče. Ja ću da zovem kolegu. Oni ko pa dođe u posledu na TikTok. Da ne bi vas mogo ispitivo, ja ću kolegu, pa će onda mi objasnim šta je. I Goran je bio ovdje nedavno gost kod mene u emisiji i tako smo mi, baš kad je bio Huda popularni TikToker i sad bio je uživo meč, Huda je upali uživo meč iz ovog studija i on je zaradio, evo sad ne mogu tačno se sjetim, da li 1000 i nešto dolara za ta 4 minuta i svi su ono kao bili u šoku i kaže Goran Dalila, kako ja to da upalim, reko samo upališ i ja kaže jedan čovjek me gleda, polako reko Gorane pa krenući da te gleda sve više i više ljudi i evo Gorana sada na TikToku tamo žari, pali, gifta, zarađuje. Kako? Sve zanima estrade, realno. Pa ja ako pričam o estradi... Naravno. Pa vidi, svako ima svoju publiku. Kao što ti je u realitiju, tako ti isto... Malo ću da pevam. U društvenoj mreži uvijek će se naći neko ko te voli, ko te podržava. Hejtera, naravno, uvijek ima na izvoz. Za njih se ne brinemo. Ljubimo vas puno, volimo vas. Jer bez vas mi ne bi bili to što jesmo. Stanija, ja sam sada dobila, pošto inbox mi je pretrpan i hvala vam svima koji pratite emisiju večeras i znam da uživate i da ste željni da postavite razna pitanja. Nažalost, ni večeras linije nisu moguće. Ja znam da ste možda pokušali i da zovete i da se pitate šta se desilo sa telefonom, ali imamo neke tehničke smetnje kao i sinoć, tako da nećete imati priliku da se uključite i da postavite vi možda neko pitanje Stani ili Marku. Meni je stiglo na Instagram da je Aneli bila kod drveta i da je kod drveta izjavila da dok se Janjuš ljubio sa njom, da je krišom gledao Maju i da ta ljubav između njih dvoje nikad nije prestala. Kako je sad došlo do tog zaključka?
Pa meni to liči da ona opet od sebe pravi žrtvu, ucveljenu. Znaš, zato što sad treba ovo sa Alena prebaciti i opet biti žrtva i ucveljena, da se zataška šta ona radi i stalno tako vrti. Super ona, ona je veliki manipulator. Znaš, super ona se snašla u tome i kako vrti i kako mulja. Samo vidjet ćemo dok ne tako. Jer Janjuš je ušao, ona nije pokazala nikakvu reakciju i emociju kad se pojavio na vratima. Majku je pitala 31. za Alena, a ne za Janjuša. Odjavila Janjuša, valjda obukla taj kapuć što je Alen poslao i odjavila Janjuša. Dala ona je mislila nekima. Da se Janjuš nikad više neće vratiti u elitu. Ma, to su fore. Je li mislila to ili, ili no, ne, je... Ma kakvi. Ali imala je bre, odličnu dramu, imali to ono u početku kao nešto, da li će, šta će. Ali se ona više tripovala toko toga šta je on čuo sve napolje, šta će onda sad za napolju. Kad iđe, nije ona razmišlja šta se njemu dešava napolju, nego šta će se desiti. Ja toj ženi ne verujem ništa. Znači, to je ta, ja kad sam sela na onu klupu, kad sam ja videla kako je ona počela, gleda me u oči i laže. Samo sam ostala dostojanstvena i pustila da manipuliše i da laže. Ja sam tad već znala mnogo stvari. Prvo od kofera pa do, ne znam, linije, povlačenje i test. Znači, ja sam samo ćutala. Tako da nije ona uspela me, samo sam ćutala i pustila. I jednostavno, ne verujem joj ništa. Još to kad krene čerkica, suze, anktiozno, ovo, ono, znaš koliko je sad zna i da je u nekom problemu uhvaćena i da nešto plač, mislim da vrti priču. Ne verujem, apsolutno ništa. Ja sam sinoć u emisiji saznala, nisam bila zaista upućena jer ne znate kakav sam život vodila ovih prethodnih 20-ak dana, tako da nemojte da me zamjerite. Ali sam sinoć od Joce Ilića saznala da dok je Janjuš bio na polju, da se Aneli uveliko muvala sa Lukom Majčicom. I da su tu postojale neke varnice, to kada je Janjuš izašao napolje. Pa sad, jesi ti, Marko, to negdje ispratio? Da, znam. To se baš sam sad setio tog naslova i tog teksta. Pa da, jeste ona, pa to ti je to, znaš, ona je mislila da se on neće vratiti i onda kao za koga da se hvatam, a trenutno nema za koga baš da se hvata u eliti, jer su ono, ili su već zauzeti neki, ili ono, neka druga priča. I onda su hvatila za Luku Majčicu koju je mlad dečko, ono, možda pravi fore i priče. I bilo je to, bilo je to bliska komunikacija i zamisli da Janjuš nije ušao, to bi sigurno se desilo nešto, tako da... Ako je ona posle ulaska za 3 nedelje od tolike velike ljubavi za Asmina, brže bolje se zaljubila u Jaška, znaš, a već tu i Alenda je čak, daj bre, ta žena, znači ona može na mnogo frontova. Ali bilo bi super, Luka Majčica bi tamo došla da izdrže. Vidiš. Tako da bi on imao neki koristi. Jo Bože, e, tako reći za... Gde ste vrati? Jo, a Joce... E, ljudi, ja moram vas da pitam. Ajde. Mi smo se toliko sinoć smijali u emisiji. Joce Ilić i ja smo ovako sad, kao što sam se sa vama otvorila, tako sam i sa njim i negdje smo dotakli se teme Jovane koja je povezana sa Peđom Medenicom. O, ljudi, to je strašno. Da. I sad Joca je krenuo tu o Peđi Medenici, ne zna šta je Jovana vidjela na njemu, niti izgleda, niti stasa, ni... samo što je rekao niti glasa, ali nije to mogao da kaže. Kaže niti energije, niti... Ja kažem, pa dobro, Joco, kako to tako? Sada ti moraš uzeti intervju od Peđe. Jel bi ti njemu mogao u oči da kažeš šta je to Jovana vidjela na tebi kad ti nemaš ni izgled, ni stas, ni ništa, imaš to eto kao nešto bojemsko. I mi smo se toliko smijali da bi Joca na kraju rekao da apsolutno ne razumije tu kompletnu priču zato što je Jovana došla i ispričala u detalje. Prvo je bio MC Stojan. Onda prebacila na Peđu Medenicu. Da, znači i drugi, što se kaže, žanr muzike. Meni žanr muzike i izgledi i izvođač sve meni. Kako je tvoje mišljenje po pitanju odnosa Jovane i Peđe Medenice? Jer zaista ona jeste otkrila neke pikantne detalje. Evo danas se i njena sestra oglasila gdje je potvrdila negdje kompletnu tu priču. Kaže da je on imao djevojku 12-13 godina, ali da nije sa njom imao djecu, nije planirao da je ženi. Posle smo došli do toga da ima i ženu i djecu i da objavljuje porodične slike. Ali ona je iznijela, rekla je, kaže, on je meni vjerovao. On je meni, kaže, toliko vjerovao da je on meni slao svoje demo snimke koje je radio Saša Matić. Upa, veliko mi je, mnogo je vjerovao. I na kraju smo mi rekli, e, dobro ti je vjerovao. Pa bukvalno je dobro ti vjerovao, šta demo snimci. Kako je tvoje mišljenje? Ali vidiš ta situacija da to on je njoj pričao, mislim, ono, bre, brate, to je pevač, taj čovjek nije od juče na estradi,
posti tu već godinama, znaš, ono, uđeš, peđe medenica, kucaš i vidiš da li ima ženu deca. Mislim, ne znam šta je to toliko sad... Kaže ona da je googlala, ali da nikad nije mogla da nađe da on ima ženu. Ja vidim da je sad krenulo da je počela ono, e, ovo je žena, peđe medenice, bla, bla. Ona je zapravo uplela celu priču. Ona je počela sa tim da se sazna ko je peđena žena i ostalo. Ali to što je oca rekao da peđe ni stasni glas, mislim, glas bez glasa, stasi to. Ali, brote, peđe je pevač. Ova mala je... Kaže i oca, on uopšte nije ovaj... Zim, videla ga tamo. Gle, Slavan ima ime i prezime, pevač ima dobre pesme. I šta je problem? Kaže i oca, njemu ova priča odgovara, jer za njega se nije čulo od kako izbacio pjesmu Dođeš mi u san. I kaže, ovaj, sada, eto, konačno... Ali se on nigde ne oglašava, to je glupo, razumeš? Mislim, on sada se... E, to je Jovan isto rekao. Zašto se on ne oglasi, nestane pred kamere ili ne javi se na telefon i kaže, ljudi, ja nisam sa tom djevojkom imao ništa ili jesam imao, bila je, eto, ta neka, da li kombinacija, da li neka afera, bilo šta. Međutim, on čovjek ni glasa, ni ništa. Ako ona nije pogrešila u Peđi, da je neki drugi Peđi, da nije Peđa Jovanović. Pa mislim, onda tu imamo sve. Onda tu ima i stas, i glas, i sve ima. Ali... Nema šanse, Peđa Jovanović ima prelepu ženu. Da, videla sam ih na aerodromu, ima baš lepu ženu. I oni su baš lepi. Ali ova mala, vidiš, ne znam, ona baš pokušava da uđe u neku priču. I na sve načine, ono, ali niko se uhvati za pravu ličnost, razumeš? Uhvati za neko koji je tamo u realitiju, onda razumeš prepriču. Ne kao, ovaj, bila sam za Stojanom, pa sam bila sa Peđom, pa ne znam, sutra će kaže, bila sam s Erom Ojdanićem, ne znam dok li ide, razumeš? Šta će mi ta priča za estradu i za pevača kada imaš toliko njih u realitiju koji će, ono, da se rade vesti, da se pišu vesti svaki dan, ako vi krenete u neku priču. Ali zanimljiva je ličnost Jovana. Ma, jeste zanimljiva. Ima zanimljivu neku priču i sa samog početka realitija, kada je bila sa Janjušem, ona kompletna priča, do onog trenutka kada se nije ištipala sama u toaletu kada je napravila sebi te modrice. Do tada su negdje ljudi i simpatisali i govorili da je negdje onako bleda kopija Maje Marinković. Drugi su govorili da je ona sama od sebe takva i onda se desilo to sa tim štipanjem gdje su rekli da je eto bolesnica. I sad jedan dio publike vjeruje da je bio Peđa, drugi ne vjeruje, ali tako inače u životu. Ali moguće da je bio, ono sigurno ide na mjesta gdje on čovjek, evo možda su primali neku aferu, razumiješ. Šta je tu strašno? Mislim, ono, peđe, peva, čova... On ništa strašno. Ali čekaj sad kad pogledamo realnu situaciju čitavog realitija, ko se tu izdvaja za favorite? Šta tu imamo, na primjer, malo Anitu sa Anđelom i imamo Janjuša, tu su Maja i Aneliće sad da bude očigledno ono fajt između njih dve. I šta još ima ta priča Bojana je i... Bojana i ova mala Anđela, ali ta Anđela je baš, ja mislim, nobel devojka koja je baš, ono... Mislim da pravi velike probleme, nesvesno, jer je verovatno željna da ovoj Bojani se predstavi kao neka, znaš, ono, drama, porodica, užas i to, a vidim da Keva, ono, žena, vrišti da to nije istina i plaši se tog ujaka kog je ona okrivila za strašne stvari što je ona sve ispričala tamo. I ono kad je bila isto 31. kad se je ovo dešavalo, Keva je ono bila u šoku kao šta radi, što, zašto. Nije sad to pitanje što ona prešla, ako je do juče bila straight, danas nije više straight, sviđa se devika, nego te priče su mene istrašile. Znaš, dokle ti ideš da bi nekog zavela, eto ti na primjer imamo, to je slično kao ova druga priča. Da je tata tukao, da. Znaš, da je tata tukao, da je ujak, ne znam šta je sve rekla za tog ujaka koji hoće sad da ih tuži, da ne znam šta hoće da radi. Strašno. I mnogo mi je drago zbog toga, jako je na početku bio ono kao u fazonu, bukvalno su svi bili ovog malog će neko da slomi. Uroš mali. Ali ja mislim da Uroš pored Janjuša tako pravi dobru priču i mislim da će Uroš pored Janjuša tako, juče sam slušao Janjuša u Amidžu kad je pričao da hoće da kad izađu da bude on nešto njemu blizak i to sve. I mislim da će taj Uroš toliko da napreduje posle ovog realitija i da toliko da se promeni, jer on, ja ga znam i pre nego što ušao u realitiju isto i on pokušavao kroz neku priču, znaš, i on je zvao tukli su me, znaš, ovo ono, i sve je to bilo okej i ti, znaš, i kad smo radili karantin i to, on je bio, znaš, ono, bukvalno bilo, jo, sad bi ga smlatili ovde koliko je bez obzira. Iako me onako od sebe, mislim, ne komentariše me lepo zato što je lojalan prijatelj, da, ali mali je stvarno specifičan i autentičan. I pored Janjuša kao spoj su savršeni. A čekajte, zar on nije sada rekao da njemu Aneli ne treba više i da je Aneli njega samo iskoristila? Ne znam, oni više nisu zajedno, mislim, u prijateljskim odnosima, on je sada sa Janjušem. I on je kod drveta... Ma da, videla sam to, poslali su mi fanovi klipove gde ona njemu psovala majku. Ne, on je završio sa njom. On je završio sa njom. To sam videla, da. Ali ono... I rekao je da je ona njega iskoristila i da ona njemu nikad nije bila prijatelj i tako dalje, ali
na kraju smo došli do te priče da je on kod drveta tražio psa. Tražio je krasala da kupiš dje. Ja znaš te koliko to slatko? Ja sam danas stavio slušalice i gledam i on kao, ja hoću mu, on priče stalno, Jack, to je mali beli, a ja imam Jack Russell, to je mali beli plat koji ima fleku ovde. I veliki šef koji mu kaže, može, ali da budeš maskota dva dana i onda će Janjuš da dobije. Može, nije problem, sve ću da uradim. On je kao neka Limero, ali... Ja mislim da on tek sad, od toga odrastu. I kada je bio na klip za cigaretu, kada mu je Janjuš rekao da će mu izrasti rep ako bude pušio cigaretu. Jo, Bože, jesi ti vidio neko da mu izrasti rep? A što tebi nije izrasti rep? On kaže, pa ja sam malo kasnije. A Mensur ima najjaču podršku od učesnika, a Totalo se dečko uglasio. Kaže da je Mensur zaljubljen, da ima djevojku na polju koja ga čeka i da se jednostavno plaši da napravi bilo kakav korak da ne bi to nešto ugrozio i zbog toga se povukao, a negdje je, kažu, i svjestan te svoje podrške, tako da šta god da radi u realitiju, on smatra da će biti... Nešto bi bio hit, da je on binao. On je od početka tako se udržao. Da čitavu sezonu prećuti, nema ga. On ne postoji, nema ga. I zamisli na kraju pobedi. Mada ne znamo ono, jer stvarno se uopšte ne daje. Ali on ima jako podršku. Ima podršku. Ali na početku smo svi imali utisak da će to biti Milana Krčeventa. Da će ona da bude kao nešto. Dobro, to je bila priča koja se razvila u početku, da. Fako baš. Ali eto, ovaj... Kada nemate priču koja će vas držati do samog kraja, kad ne znate da neku priču izdržite ili iznesete do kraja, tako se dešava, dolaze novi učesnici, vraćaju se negdje i stari koji naprave, da kažeš, tu neku novu priču, kao eto, bila je zaista, evo ti kao novinar ćeš se složiti da je bila negdje glavna tema Matora i Anita i taj razvod njihovog braka i svega i da su one pucale po svim šavovima gdje Anita molila vapila da se pomiri sa njom i nije htjela nikog drugog. I na kraju desi se ulazak Anđela i negdje sad ta priča je skroz otišla po strani. Više to nikog ne interesuje što su se njih dvije razvele. Anita je sada u ljubavi sa Anđelom. Matora sjedi tu. Mislim, danas ono što je o njoj, ja sam baš radio tu vest, gde je o njoj rekao ko u zonu, ja sam lik koji jednom sam bio u vezi, ja hoću kombinaciju tim, kao ko hoćeš to, hoćeš, ako ne, znaš kako, ja sam bukvalno stavio naslov Anđelo, kako sam napisao, nemo sve setim, ali znam da sam je nešto... Tako, ko je to rekao? Anđelo razne Anitu, bukvalno u facu je rekao, kao kufuzivno, kao, vidi, ja sam za lik kombinacije... Ja rekao, ajde, makar su oni, da imamo ljubav u realitiju, da ima neki ljubavni sladak par. Ako hoćeš, ako nećeš, ne, mislim, oni su i dalje u odnosu, ali taj... Ali čekaj, zar on nije ustao za stolom i rekao, kada ga Milan pitao, da li ste vi sada u vezi, on je rekao, da, zvanično smo u vezi. A onda je pričao kako je samo jednom bio u vezi i kako on nije lik za veze. Ovo je, danas je rađena ta veza bukvalno oko jednom popodne. To se sad dešavalo nešto. Pa dobro, to su njihovi ti prebačaji što imaju tamo. Verovatno se dešava nešto u njihovim glavama čudno, ali doći će oni opet na pravi put. Ljudi se najviše vežu za ljubav. Da, za ljubavne pare. Da, logično, da, jer tamo se... A ovdje nema još uvek ništa, kažemo, wow, kakva emocija, ovo je prava ljubav. Nebitno da će na kraju uspjeti ili ne. Ali, znaš, ljudi se najviše vežu za to. A možda Milena i Samir? Ma kak. To bi bilo top, to bi bilo top. Dobro, što da ne? A što ti misliš, Tanija, da ta ljubav ne može da uspije? Ma neće gospodje da mu daš šansu, viš, da kad je izjavio ljubav, ona se ugrađuje. Pa možda da se on malo potrudi oko nje, Milena je namazana. Gle, kogod je u pitanju, ljudi vole ljubav, pravu, iskrenu, jaku emociju. A ne kao mi smo u vezi, nje, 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 bez veze. To niko ne prolazi. Ja bih volao da iz realitija za rukice se drže Maja i Anjuš Juroš. Na kraju, mene ništa. Zamisli tu drogu, kada bi sada Uroš bio sin od Maje i Janjuša. A taki deda. To je bilo preko. Tako će nas to zapeti. Idemo mi na sljedeći pregled dana. I 16:02. I sad si lagan. Sebi sam. Da, da. U to, na primjer... I možeš sebe malo da poštediš sad. Naravno. Izuzev ako ti se opet ne desi nešto, pa... Ali spazi, što sam uradila sad? Nisam tu uradila zbog ne... Ja sam to stvarno svidao čovjeka. Ali, ovaj... Niče, ti ne znaš. I onda se na kraju bi svaliti. Ko je došao šef, rekao, tad kad se desi ova situacija napravila. Da. Eto, znači tolerancija, nulta, oni ja sam to ozbiljno shvatila. I jedno jutro, oni se tamo pomirili, vratim ga ja, rekao, ajde. I pomiriti se oni i slušaju ovo, majke,
jedno jutro opet mi u izolaciji, potpuno se. I sad krenuo opet neka priča i ovaj, ja kažem, sam ovaj sa Zoricom i Zorici gledao. I pričamo nešto i ona kaže, i pita ova derica, da te sve znam, sam ču Zoricu. Nemam pojma otko za mene ga smajam u izolaciji priča. Kad je upala ona, i to tuča, haos, do bazena, ona je mene razvukla. Kao odavde do tamo, sve pohodila. A ja, verujem mi, nastavila bi je sa životom. E, ovo ko zna, počupaj, kurva, sad ćeš kući za 5 minuta. Pusti me nju doma, mene tu. Ja, ovo stiže pismo za svoju aplikaciju. Za koga? Za nju. Da, da. Ne, za mene sigurno. Ne, kako za koga? Kako je lik je bio pitan? Anđa. Anđa, aha. Da. A da, to je ta, da, bravo. Da, da. I ovaj, ja kažem, ajde, čupaj, čupaj, slovo, evo, sad ćeš kući. Tako da ja ne bi nove, a ne nju. Nećeš da gubiš i honorare, da. Mi izbaca zadnji dan, mi izgubi sve pare što sam zaradila. Dolazi Mića, maj. Opet kuru. Uništila se, zve. Ali ti ne sad. Pa da, odatle još... Nek si kurvu prebila, Teresa, ja kažem. Aj. Papa Đenja. Što bi rekao Vesna Rivas. 16.08. Šta, opet isto? Jel? Pa šta ja da idem kao gluva kučka da blejim po imanju? Pa ja ne znam kako ćeš, ti si razbio činiju, rekao si šta si imao ništa, ja sam išla da doručkujem i došla ovde. Doručkovala si lepo, ja što ne mogu ništa što si me izbacila iz takta. I ti meni iz četvrta. Ja tebe iz četvrta. Šta hoćeš od mene? A mene boli k***. Šta hoćeš od mene? Ajde sad. Vidim da te boli, jel opet ignorisan, jel opet nova godina fazan? Opet vidiš da me boli isto. Mene boli kod. Ja ništa ne radim, ja tebi ignorišem. Pitam te, jel opet isto? Jel s tobom komuniciram? Jel opet, pa ne, jel opet nova godina. Jel opet isto radim? Ja s tobom pričam. Pa jel opet isto, šta? O čemu pričaš ko ignorisan, ko je boli kod? Čemu mene boli kod? Nećeš sa mnom da staneš ceo dan, ne mogu, šta, ne mogu, sedim s tobom. O čemu mene boli kod? Pa to kao odlaženje, kao idem ovo, kao, ne zanima te gde idem, šta kao. Sad smo tako. Kad sam to rekao? Kao idem tu. Idem, prolaziš pored mene kao da ne postoje. Opet isto radim. Ne radim ništa isto. Opet da bi ja ispo luda koji ide i uvijek. Ne, ja sam rekla idem do paba. I da napravim od sebe debila. Ne, rekla sam ti idem do paba. I ne blej mi se, sam rekla. Ti si rekao nije tu Mića, rekla sam ti nema veze, idem da sedim u pabu. Šta ti nisam rekla? Šta ti nisam rekla? Šta ti nisam rekla? To znači da me boli k***, sam ti rekla, mi se ne blej. Ne, nego prolaziš pored mene, ono ko... A šta treba? Kako prolazim? Šta sam ja? Šta sam opet indijanac? Kako prolazim pored tebe? Opet isto, iste stvari, opet se isto. Šta opet isto? Jel opet isto? Šta? Tap, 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 da bi mogla da se odeš. Šta konkretno? Jel ti tražiš da ja kažem tebi kao, neću ja da se skloniš, jel to poenta priča? Samo mi reci, pošto mi idem da navodiš. Tu skriveno nešto, ja sam najotvorenije pričala o svemu što sam imala. Nikakva, ništa skriveno nisam imala. Sve što si pričala, pričaš. Sve što sam imala, da kažem. Da sam ja loš, da sam ja ovakav. Hoćeš ti sad meni da nabacuješ da si ti, da sam ja kriv, ili ti, važno ko je kriv, šta je kriv, ko je kriv. Pa što pričaš o tome? Jesi normalan ti? Što se deraš? Zato što ne želim da blejim s tobom, eto, derem se. Ne želiš sa mnom da blejim. A ti sad hoćeš da pričaš ko je kriv. A ja nisam sad, sad sam ja u crvenom i sad ja ne mogu da pričam normalno. A ti sad mene na sve to što sam ti rekla, idem da blejim. Okej, ja ću da odem da blejim. Šta ti meni kažeš? Da mene boli k*** da ja vičem. Evo, i ti vičeš kad si u crvenom, evo sad sam ja u crvenom, nemoj da ideš za mnom i da me pitaš zašto vičem. Jer sam u crvenom i nervozna sam. Jel ti jasno? Nervozna sam od sinoć zbog tebe. Ja zbog tebe? Okej, ali ja sam sad u crvenom, ti si bacio razbio što si imao, izdro se, ja nisam izbacila iz sebe. Ostavi me na miru. Tebi treba 5 minuta, meni treba 55. Ne, ne treba mi 5 minuta, ja sam, brate, isto meni nije dobro. Dobro, ali nije ti sad kao što je meni. Veruj mi i pusti me. Ti imaš to na 5 dana, ja nema. Meni se možda desilo drugi ili treći put za koliko meseci. Nervozna sam, pusti me. Ne moraš da me pustiš. Kad se ti odsmoriš, kad ti želiš da pobrećamo... Ne, ja nisam smorena, ja sam nadrdana, nervozna i besna zbog tebe. Ja sam zbog tebe. Nisi ti, ti kad si u crvenom, ti si mnogo drugačiji. Ti sad nisi. Sad sam ja. Sad sam ja tako je nervozna i sad ćeš da me ostaviš na miru.
Ne da se skloniš, ali onda nemoj da mi ispituješ ništa. Ako želiš da budeš pored, ja budi. Da šetam, nemoj da me ispituješ ko je kriv, ko nije ne sada. Nemoj jer idem ja da šetam opet. Radi što kao hoćeš. Kao jutros, pošto si otišla kod drugarice i pišala po meni po, tvojoj Svati drugarici. Tvojoj drugarici, navodno. Koju boli k***, te savjetuju te drugarice, super će te savjetovati. Mene niko ne savjetuje. Ma super, samo ti mene pljuj kod drugih. Ja se jadam drugima, čovjek šta ti imam priča, da kažem? Jedno ti kapiraš totalno drugačije priče. Dobro. Pa nije dobro, nije dobro. Probleme ti i ja trebamo da rešavamo, niko drugi. S tobom ne može se rešiti. Pa ne može se, pa što hoćeš onda? Ti izmanipulišeš totalno i mene napušiš na sve to. Ne, ti s tobom ne može, zato što ti nećeš da priznaš tvoje greške. Ja sam sad nervozna, žao mi, sad stvarno ne mogu da pričam. Pa ne možeš od jutra da pričaš. Pa ti si me nadrndao par dana unazad i sinoć je došlo do ovde. I jutro s dobre. I ne mogu. Ne, ti si mene, ja sam savršen. Evo sad sam ja pukla. Ti si mene. Da, ti si savršen i sve tako, ali ja sam sad pukla, žao mi je. Problem ti praviš, ne pravim ja. Jeste, aj sad prebaci ko pravi ko je kriv. Bravo za tebe, aj sad ideš šetek. Ideš šete, aj pusti me, sad me pusti, evo ne želim da te slušam, apsolutno ne želim kramo. A ne želiš, dovedi drugaricu koja boli k***a, boli k***a, se s njima savjetuj, pa ti dobro donosi. To što su one nesrećne, pa hoćeš i ti da tebe useru načisto. 16.46 Draga Elito, vreme za debatu. Podelit ćete se u dve grupe. Jedna grupa će zastupati pozitivne, a druga negativne stavove na sledeću temu. S tim što će kapiteni grupe koje će braniti potvrdan stav biti Anita, Bebica, Maja, Munjez. A kapiteni druge grupe koje će biti protiv su Miljana, Bojana, Aneli i Ša. Dakle, Anita, Bebica, Maja i Munjez će biti zastupnici pozitivnog mišljenja na temu koju ćete dobiti, dok će Miljana, Bojana, Aneli i Ša biti protiv pozitivnog mišljenja na ovu temu. Sami ćete se dogovoriti ko će biti u jednoj, a ko u drugoj grupi, kao i koja grupa je za, a koja protiv. Moderator ove debate bit će Marko Đedović. Tema koju ćete obrađivati u debati je prevara u braku ili vezi, da ili ne? Marko će kao moderator biti zadužen za to da se čuju sva mišljenja, a osim kapitena koji daju uvodne i završne reči debate, svi članovi svake grupe tiho imaju pravo da iznose svoje mišljenje i da se bore za svoje stavove. Ljudi, članovi grupa treba da postavljaju pitanje kapitenima suprotne ekipe koji treba da brane svoje stavove. Ste normalni? Šta vam je, ej? Hoćete pozdrave, sad želje čestitke pa da nastavim. Takođe, kapiteni međusobno moraju debatovati, iznesiti svoje stavove i argumente na ovu temu. Čuli ste, hvala. Vratili se se. Vratili se se. Ma zapričali ste mi. Pa što da vam kažem, otvoren studio, ovdje otvorena atmosfera, otvorena priča, sve onako ide, što bi se reklo, kao med i mleko. Stanija, negdje se dosta provlačilo i mi to kroz emisiju ovako i svi koji vodimo pitam za druga i pitamo tako naše goste, šta bi bilo kada bi ti se pojavila na vratima Bijele kuće kao takmičar i kada bi Asmin ušao sa tobom? Pa to bi bio ozbiljan reality show. Da. Da. Ovaj, zato što više, manje, više sam ja sad tu bitna. Mislim, ja uđem da podelim paketiće, pa u stvari napravim veći show nego što su oni tri meseca unazad. Jednostavno, samo mene, ja ne znam što ja njima uradim. Ljudi, ja stvarno, to je nešto nesvesno što ja imam, da tako, eto. Ali on kad bi ušao, pa bilo to suočavanje između nje i njega, to ja mislim da bi bio ozbiljan reality show i ozbiljna priča, mislim, ne znam. Kada si razgovarala sa Asminom, je li bi on negdje, po tvom mišljenju, s obzirom da si ti iskusni stari reality igrač, i kada ga tako posmatraš i kada se sve to izdešavalo, po tvom mišljenju, je li bi on mogao da se snađe u realityju? Je li bi znao da se izbori sa njima? Jer, opet kažemo, drugačije je kada se ti raspravljaš preko društvenih mreža i kada sjediš svojoj kući iz udobne fotelje, a drugo je kad uđeš tamo pa se suočiš i sa Lepim Mićom i sa Đedovićem i s ovim. Jer bili su mnogi koji su rekli kao, jo, vidi ove budale, kad bi ja ušao, ja bi ovo, ja bi ono, pa onda kad uđu tamo manje od makovi miša i onda grebu na kapiju da idu kući. Znači, tamo uopšte moraš biti mnogo psihički jak da se nosiš sa
tim. Meni to ide. Ja kad se setim Farme 6 gde sam ja vodila 4 meseca borbu sa Lepi Mićoma, da. Majom Nikolić, ne znam ko je bilo. Zorica Marković. Zorica Marković, Tamara Đurić, Krunićka, znači ne sjećam. Znači ljudi, znate vi šta je, koja je to tortura bila? Svakodnevno po 6-7 sati oni svi me napadaju i ja onako vraćam. Ja sam svu psihu energiju potrošila na to i izašla sam kao pobednik. Ove, imam to da mogu da se nosim sa takvim stvarima i prošla sam te situacije i stvarno mi je reality bio ozbiljna, strašna životna škola. Ja sam tu najviše iz tu iskustva prošla. Ja nisam ni dete sa ulice, niti u spodnom životu da imam neke situacije, ali kroz reality sam prošla i sito i rešeto. E sad, kad je on u pitanju, znaš, on nikad nije ušao unutra. I on spolja on ovo, ono, znaš, i kad ti pomisliš da on sad uđe i da hoće da se suoči sa njom i da joj kaže sve šta ima, te njihove odnose. I onda sad kad bi tu skočio i Mića i Đedović i cela kuća, ne znam kako bi se baš to snašao. Jer, znaš, je lakše napolju. I meni sad, na primjer, je lakše napolju da kažem, evo, one su se zakačile na mene, stalno me prozivaju, pa ja napolju uzmem i kažem šta mislim, nego tamo kad te prekidaju pa se nastavljaš, gubiš energiju. Nije to ni malo lako, tako da ne znam, možda bi se fantastično snašao, jer pogledaj čak i ovo na Instagramu koliko je dobio i podršku i ljudi, znaš, tera on, i on je srčan i borben je, ali s druge strane to je, možda bi isto grebo na kapiji. Ja mislim, on je strelac jarac. Dobar, jak je on psihički, to može on... Što vi kao astrolog kažete? Jao, juče smo baš nešto gledali kako idu ti astrologi. Ne, ili je vodolija strelac, jo, nemoj da me držiš. Nemoj da me držiš, mislim da je vodolija strelac. Podznak. A ti si? Šta? Dan pred dan zaljubljenih, tako nešto. Da, da, valjda 13. februar, da. Vodolija, da. Vodolija, onda je on kao moj otac, da, vodolija. A šta si ti u horoskopu? Moj horoskop ti je za posmatranje. Ja jesam ribe blizanac, ali meni su sve planete u ovnu. Ja sam blizanac u podznaku. Ali meni su sve planete u ovnu. Ljudi, ja sam sve karakteristike ovna, ono, vatrena glavom kroz zid, tvrdoglava. To sam ja. I aspekte imam jako specifične. I šta kažu aspekti kad biste ti i Jasmin ušli zajedno ruku pod ruku u elitu? Mislim, da li postoji mogućnost? Sada pozove veliki šef i kaže... Slušaj, Stanija, tako i tako, znaš onu pjesmu Bio si poziv koji se ne odbija, isto tako cifra koja se ne odbija. Da li postoji mogućnost da vas dvoje ruku pod ruku uđete, pa tamo možda barem na mjesec dana, ako ne do kraja realitija? Ja ne znam zašto se to već nije desilo. Ma čekaj da vidim da li bi ušli. Mislim, ja nisam bila, ja sam imala poziv. Bila sam na razgovoru i oni znaju. Da je to bila bilo koja normalna priča i porodica, kao što je, evo, primer, Kija i Luna. Ipak su to negde normalne devojke i koliko toliko i normalne. Znaš, ovo je jeziva priča. I ta porodica i čime se bave, na šta su spremni, kakve su to priče u pitanju. Jednostavno nisam htjela da se petljam sa svim tim i to je bio razlog zašto nisam želela da uđem. Zato što neću bre bedu tu na vratu. Vidite, ljudi, ja sam napolju, ove bednice mi se nakačile. Ono, skinite mi se s grbače bre. Hajde, beži tamo. A sad, nije on da bi ulazio. Jeste on to na Instagramu. Mada, ja, eto, došla sam... Ja uvek mogu da uđem i na mjesec dana ili nešto. To bi bio haos. I ja uvek pravim i preokret. Ali vas dvoje, kad bi... Mislim, ali fora, da, da se... U tandemu vas dvoje mjesec i po dana, što da ne... I da pronađemo i Alena i onda da pravimo stvarno... I kad bi se Alen pridružio, pa i ne mora da se pridruži. Dovoljni su Osmin i Stanija negdje onako da... Da raščistite. Mislim da... Mislim, ti bi mu mogla... Ti si neko ko je pomogao... mnogim igračima i da se izgrade i da negdje slijedete, da kažemo, tvoje instrukcije pod navodnim znacima kako trebaju da se ponašaju. Ajde, izuzet ćemo taj ženski rod kome se pomogla. Pa me nisu skoro ništa poslušali. Uzet ćemo, na primjer, Marka Osmakčića koji si... Ni on me nije poslušao. Gde bi bio danas da me slušao? Sjećate se, Marka, neke živi zdrav. Pozdrav za njega. On je stvarno uvek imao lepu reč za mene, pa i ja za njega. Mnogo mi je bio drag. I dan danas mi je drag. Gledala sam baš emisiju ono vas dvoje kad ste bili pa si ga, pa jel bi ti Stanju, pa ovo, pa ono. Ali ni on me nije poslušao.
Da. On je ušao jedan kao ono boljih frajera i kad u reality bavio se tim tenisom, završio je neki školu, fakultet, znaš, stvarno imao predispozicije. Ja mu tu dala vetar u leđa odmah u samom startu u reality, ako sam bila mjesec dana, i davala, znaš, kakve savete sam mu dala. Ja izašla i on, dečko. Kuku. Ode master propis. Da. Pa dobro, sad kad bi ti ušla sa Asminom, ali me uvek branio i hvala mu za to, jeste, stvarno. Jeste, on živi zdrav. Kad bi ti ušla sa Asminom, na primjer, i kada se Asmin ne bi snašao u nekim situacijama, ja vjerujem da bi ti bila tu neka potpora i onako bi, jer si za mnoge skakala, skočila bi sada i za čovjeka svog života, što da ne da, da naravno, ga nije. Naravno, da, pa pogledaj, ovo trenutno ja, ovo je moja borba, ljudi. Nema Asmina, Asmin se malo sakrio. Ovo vam je sad moja borba. A, na primjer, unutra se odvija priča koja i tekako vuče i tebe i Asmina. Ja mislim da se ovo negdje po prvi put dešava u realitiju, da je tolika fama oko ljudi koji su na polju, a nisu učesnici. Da. I, na primjer, zašto ne iskoristiti taj moment i ući tamo i suočiti se jednostavno oči u oči i negdje staviti na kraju svega toga pečat. Ja znam da bi to bilo jako zanimljivo za reality, za čitavu priču i da bi mogla i ja to i on dobro da unovči, ali imam sad stvarno ozbiljan posao u spoljnom svetu i ne dozvoljava mi više kao ranije da ulazim u reality. Ja sam stvarno lepo zarađivala od reality. Meni je to bio posao godinama. A on isto mislim da ne bi nikad ušao, ali bi bilo lepo da se čuje njegova strana priče. Jeste on pucao u tom početku, ali nekako kao nikoga nije slušao, znaš. I onda se on samo digao ruke i povukao se iz svega. I u fazon, nema to veze sa mnom. To su njegove odluke. Ljudi moraju da znaju, on je osoba jedinka za sebe i on donosi odluke u svom životu za mnoge stvari. To nema veze sa mnom. Da li će on ovako ili ovako, za dete ovako ili onako, da li će onda viđa šalj. To sve on donosi odluke. Ali ja vidim da ljudi, mnogi, bi voljeli da čuju njegovu stranu priču. Mnogi, iskreno, da. I to bi bilo super da, znaš, i ovako da ide po emisijama i da goste, nije to to koliko bi bilo ludilo kad bi on bio tamo. Znači, kao što si ti sela s njom na klupici i razgovarala, verujem da to između njih ne može se desiti jer ne bi moglo se. Ne, ali kad pogledaš ovo, nije ni to, ne znam, on je meni niko i ništa. Njena familija tek, meni su niko i ništa, samo da me se skinu sa grbač. Oni su imali odnos, on sa njima. Znači, to bi bilo ono, da dođe do suda. Da, i to bi trebalo zaista da se živi zajedno. Nije to samo emisija, nije to samo ulazak. To treba ostati se najmanje mjesec dana da bi se konstantno tu dešavale neke stvari i da bi se istirala ta istina na vidjelo. Ali o tom potom. Znate da veliki šef uvijek sprema iznenađenja onda kada najmanje očekujete, tako da nikad se ne zna, možda se Stanija i Jasmin u paketu pojave na vratima Bijele kuće i onako ostave mnoge bez teksta. Došli smo do samog kraja emisije. Hvala vam mnogo na gostovanju, Stanija. Tebi naravno pogotovo jer eto, doputovala si iz Amerike i uskoro ćeš se i vraćati, što si izdvojila vrijeme da dođeš u emisiju. Naravno, Marko je uvijek tu, za Marka se zna. Marko, hvala, ti si tu u Beogradu. Hvala i tebi, Dalila, i hvala što si me ovako ispoštovala. Meni je zaista proletelo ova 3 sata. I hvala onako za ovaj vibe i ovaj osjećaj, nekako je bilo zaista. E, pa drago mi je da to čujem. I zaista, eto, poštovani gledalci, sva što se izdešavalo, vjerujem da svi koji ste bili pored malih ekrana ste na neki način i uživali, možda ste se malo istresirali i nervirali, možda ste i hejtali, što da ne, ali neka vas, volimo mi vas sve tako u paketu. I to je to. Ljubim vas već sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Neko od mojih kolega će ovdje da bude i bit će neki drugi gosti. Hvala vam. Laku noć. Laku noć.